Utakmica je počela pre 20 sekundi, 0-0 je još uvijek, niko nije dao koš, ali atmosfera već uzavrela ovde kod nas. Da bismo znali šta da očekujemo, Milice, moram da te pitam, ti slobodno ovaj gledaj. Možda. Evo, sad uzemo šolja dole iz... Tri poena. Jao! I da ja sam da kreći trojka, tako je. To je to. Milice, si temperamentna kad gledaš utakmicu kao što si bila na terenu. Jel psuješ, jel skačeš, jel? Katastrofa. Nije problem da malo samo slušaš. Slobodno onda ovde kao da gledaš u dnevnoj sobi. Nemo preterujem nekad. Možeš da nam približiš ti sada dok je još početak? Super, hvala puno. Kakav je osjećaj kad izađeš na teren i igraš finale Evropskog svetskog prvenstva za Srbiju, kad slušaš himnu, kad znaš da cela nacija te gleda i šta sve očekuje od tebe u tom momentu? Evo 5-0, joj, ne mogu. Vidite što ne možeš da diši. Koliko je uzbuđena. Da, pusti me sada. Pa znaš šta, najljepši osjećaj kada sve to radiš i još si pored sestre, sa sestrom. Tako da taj se osjećaj ne može opisati. Ovo sve igraš i Evropsko i svetsko si igrao i još jednu olimpijadu. Ali kad je uz tebe sestra, onda ti je sve ravno do Kosova. Milice, oni kažu mi nismo saigrači, mi smo braće. Tako je, pa eto, to je... Pogledajte kako naši sugrađani isto prate. Imamo sliku, bravo. Imamo sliku direktno ispred arene. Ispred arene, da. Neverovatno. 5-2 je za naše. Dobro, idemo. Otvorili smo lepo svakako ovaj meč da vidimo ulazi li ovo. Ne. Katarina, šta misliš ovi u tvoji u Lozani? Oće oni da budu onako hladniji, mirniji ili to tamo proključa krv? Šta ti je, viš da su stavili roštilj, da su otvorili pivo, to je Sirakiju i sve tamo će da proključa. Šta ti je, to je dijaspora cela. Uključit će se nama kasnije Australija i svi, pa ćemo da vidimo kako je ceo svet nas prati. Gospodine Andjus, kakav je sad osjećaj? Pa vrlo sam oprezan, ja sam stari djedo, stari deda. Ja sam jako, jako oprezan. Video sam da izašla ova trojka čista, Dobrićeva, nacija koja je otpisala našu reprezentaciju, sada je u euforiji. Meni se to ne dopada, ali se nadam. Ali se nadam, nadam se našoj odbrani i sve više verujem u pobedu, ali jako sam oprezan i potpuno sam dekoncentrisan da vam odgovaram na pitanja. Pažljivo gledam. Ali da li ste videli pogled našeg trenera? Dovoljno je govorio. Dobro, on je psiholog, stari visac. Naravno, naravno, bit će tu. I rođen je pod srećnom zvezdom. Idemo dalje. Ajmo, Srbija. Evo i Milici naslednik gore navija svim srcem za Srbiju. Hoće da nam se pridruži, da mu damo zastavicu. Ima zastavicu. Ima, pa nego šta. Hvala, hvala uvaženi kolega i... I glavni uredniče. Hvala. Za Dejana, izvoli Dejane. Hvala lepo. Uvaženi prijatelju, hvala najlepše. Kari nervozno, žvaće žvaku. Zove i Sokol, zove. Navijamo, navijamo svim srcem. Nema pojma. Milica i Dejan nisu u stanju da pričaju od uzbuđenja. Ne, hvala. Šta se ovo desilo? Dobri se povredio. Dobrić. Evo, recimo detalj. Evo detalj. Au. Aj, jao. Na primer. Au, kakav hendikep, kakav mali za naš tim. Dobrić je napustio teren, povređen. Izveli su ga napolje, tako da... Opa, hvala. Pojačajte da slušamo. Odmah, vraćajte ovaj snimak Dobrića, hvatajte i puštite odmah. Otišemo skočen zglob. Skočen zglob je otišao Dobrić. Na svim kanalima utakli su samo na jednu stavu. I Forber, čisto da imamo... Svuda, ajmo! Ajmo, ajmo, ajmo! Ajmo. Bravo, sire! Idemo, idemo, idemo. Jo, vidi ga duša. Žao nam je svakako zbog Dobrića. Nećete ljudima piće, ljudi. Da će biti dobro i nadamo se da ćemo uspeti da nadomestimo ovo. Tamo još izvode bacanje ovdje. Evo, kažem, tu je i mali nastavnik, Milice Dabović. Ja verujem to što je... Ja verujem to što su ga izneli odmah do slačionice, verujem da će pokušati da ga što pre osposobe, da verovatno neki bandaž ili neka inekcija, blokada, da bi se taj bol umanjio. Mi imamo na vezi Chicago, takođe naša zajednica, tamo dijaspora i tamo se gleda utakmica, pa ajde da vidimo... Kija naša će sa njima da razgovara. Kija će sa njima da razgovara, samo da vidimo da li je Chicago uključen. Evo, jeste. Pozdrav za Chicago, da li se čujemo? Nego ne valja ovo dobro. Pozdrav, čujemo se.
Dobar dan, Srbijo, dobar dan, Beograde. Čekaj, samo da pređemo ovde malo, tako se možete smanjiti TV. Da čujemo naše iz Čikaga. Ćao, ćao svima. Veliki pozdrav. Pozdrav svima, pozdrav svima iz Čikaga. Šta to ima iza vas, kakav je to kamion? Pa, Čikago, kamion zaštiti znak naš Srba u Čikagu. Vrlo važan je skok. Kamion sa... Njihove... Boj se bije, bije zastava se bije. Faul. I naravno naš Novak Đoković na kamionu. Bio je naš faul. Idemo, Stepo. Srbija. Kako je atmosfera tamo? Srbija. Čuo sam da ste kadili klub. Sudija Bitanga, bio faul za nas, namjerno nije svirao. Ovo je koja prati u utakmicu. Idemo. Samo sekund, samo sekund. Ne čujemo u studiju. Halo, halo. Vidimo sliku. Samo sliku vidimo. Ali, ali. Ali, ali. To je to, to je to. Tu je među nama i već jedan... Ovo ti je moj, Milice, moj najmlađi sin, Stepa. Mladog oca. Slavili smo rođendan. Pozdrav! Aleksandar Stari, svetski šampion. Slavili smo rođendan. Ovo je teta šampion. Veliki pozdrav, veliki pozdrav. Veliki pozdrav za Čikago. Napuni je gospodin godinu dana. Idemo, idemo dalje, idemo dalje. Idemo dalje do pobede. Idemo dalje. Nećemo da im smetamo. Nećemo da vam smetamo, nastavite da gledate, pošto slabo vas čujemo. Šta prognozirate? Ej, kažem da pišu u headline-ove rezultat. U Čikago gleda svi vamo. Evo, vidimo kako ste kadi u klub u Čikagu. Evo, navijaju, navijaju. Samo nemamo zvuk, ako može režije da pusti zvuk. Evo nam glavne podrške. Ajmo. To je tu. Srbija. Bravo, bravo. Srbija. Čikago, Čikago, šta prognozirate? Koji je rezultat? Marko, koji je rezultat? Daj nam tačan rezultat. Tačan rezultat, 25 razlike za nas. Bravo, Marko. Daj mi tačan, tačan. 105-92. 105-92. Ej, deki, kako je to, oraš, a vrate, bit će gadno teško. Ajde, ostavljamo vas da gledate. Ljubim vas puno, hvala što ste se javili. Vidimo se uskoro u Čikagu. Ljubim vas, pozdrav svima vama. Vidi, Sirio, ajde, ljubimo zastavu. Srbija, Srbija. Milice, kako ti se čini, kako smo ušli u ovaj meč? Pa ušli smo dobro, ali... Trenutni rezultat je da kažemo 9-8. Handicap. Kaži istinu. Povreda, katastrofa, to mi se ne sviđa već. Ko se povredio? Dobrić. Dobrić. Ome na početku. U, je li opasno? Skočni iz glava. Izašao je, vidjet ćemo. Stvarno, evo što kaže kolega Tomković, nadamo se da će uspeti kako tako da ga osposobe naš medicinski tim. Ajde, Maro, ajde. Može bude i bolje, da. Marija, dođi vamo, svi gledaju. Marija! Marija, do... Marija! Bogdana i Jović nema rešenja u playmakeru. Joj, već je počelo da bude stresno. Stresno je ceo dan, ali već je počelo. 9-9 na žalost. Ali mi smo radili da je ovakva situacija, mi onda damo gaz. Tako je, tako je. Nemci počinju da vode 10-9, ali ne damo se. Sad će srpski inat. Ajmo! Kao da je futbol. Milane, vi ste najstudioznije pratili u ovih 5 minuta. Marka, pa ti kao komentator komentariši malo. Ue, 11-10 za Srbiju. Sad će da se uključuju u naš prenos Ranko Čamarkapa, naš kolega ovde, inače profesionalni komentator. Dok nam se Ranko ne... Pa dobro, to je to. Ranko ne ubiči. Milane, kako vidite ovaj završenje? Dobro, igramo koš za koš, okej, dobro se držimo, kažemo, ovo izgleda dobro će da si mnogo poremetio, nadam se... Ne toliko da ne dobijemo kući u finalu odzvuk. Ranko. Krenulo je efikasnije nego što smo imali. Boj se bije, bije, zastava se bije. I bojim se samo ta povreda Dobrića da nas ne poremeti. Ajde, verovatno do poluvremena se neće vraćati, pa ćemo imati neke informacije, pretpostavljam, koji je stepen povreda. Evo, vidimo da je Predrag Danilović ima zabrinut izraz lica. Tararara. Ali ovaj... Ne bre, Poljak je dobro. Da, da, da. 13-12 vodi Srbija! Srbija! Imamo mi više oružja. Ulazi, šut i on, jes. Vrlo su važni oni laki poeni. Evo ga Šruder! Lažni rebac iz Afganistana. Nije iz Afganistana. Vidimo, ajmo, punci, rekli smo sve i kazali. Ne. Primili smo koš. 14-13 za Nemce trenutno, ali... Ne, predajemo se. Sve su dali. Rezultatska klackalica. Rezultatska klackalica, dobro, samo nek je tako u prvom
Stefan Jović organizuje naš zapažanje, novi narod. Kolege, vam Nemci su sve pogodili. Sve što su šutnuli. Ka svom prezimenjaku Nikoli. Nemci. I da vidimo... Opa! Idemo! Trojka! 16-14 za Srbiju. Bogdan Bogdanović je proradio. The God! The God! Što bi rekli Amerikanci. Gospodo, izašao napolje. Izašao si napolje, napad za Srbiju. 16-4, Šruderu, idi u Botsvanu, odakle si došao? Da, odakle došao ovaj Šruder? Iz Lakersa. Iz Lakersa, ne, mislim, iz koje države došao. Novi igre, obavešta. Da bi postao Nemac. Ne, znam šta pitaš, pravim se lud. Idemo. Srbija. Mogu da kažem da mog urednika... Srbija do Tokija. Zvezda, Srbija, nikad Jugoslavija. Nevena Milosavljević sa vaterpolistima gleda ovu utakmicu. U nemogućim uslovima rade naše koleginice. Da vidimo sada, Nevena, kakva je situacija, šta kažu naši vaterpolisti, kakva je atmosfera. Ua, Šruderu, ua! Nevena, čujemo li se? Ovo jedin, sve ostalo. Nevena, čujemo te, vidimo te. Šruder je probašio, tri. Praviš Paul ili opta naša? Čujemo se, tako je. Evo, nalazimo se, ovde je jako velika buka, ja se izvinjavam. Nalazimo se u jednom beogradskom kafiću gde zajedno sa našim vaterpolistima pratimo uživo prenos utakmice Srbija, Nemačka, naši delfini, bodre naše orlove. A danas sa mnom je Nikola Rađen koji će nam reći nešto više o ovoj utakmici. Nikola, šta očekuješ od ove utakmice? Pozdrav svima, pozdrav svima u studiju i svaka čast na ovoj inicijativi da bude studio otvoren ceo dan i da se prati, ajde kažemo, najzbudljiviji dan srpskog sporta. Evo, počeli smo sa košarkašima, gledamo finale svjetskog prvenstva, svi se nadamo pobedi i verujemo u naše momke da će to uspjeti da urade. Velika podrška je ovde od ekipe Vaterpolo kluba Taš, tako da bodrit ćemo naše momke i nadam se da ćemo biti svjetski prvaci. Nemačka je jaka ekipa, je li tako? Još uvijek nije poražena ili... Nemačka je da neugodna ekipa koja je napravila iznenađenje pobedom nad reprezentacijom Amerike. Iako smo onako, ja sam negdje priželjkivao da bude Amerika u finalu, pa da bude onako slatka pobeda osvojena titula, ali evo i Nemci su ipak ušli u finali i nadamo se, kažem, pobedi i verujemo naše momke. Šta misliš, da li će ekipa osetiti odsustvo zapravo igrača koji je izgubio bubre? Jeste, velika podrška Boriši Simoniću i s moje strane. Videlo se to koliko su momci slali podršku Boriši koji je onako herojski se pone u celoj toj situaciji. Nije bilo prijatno slušati šta se dešava u Manili sa našim košarkašem. Dečko 25 godina, verovatno jedna tragedija velika koja je zadesila ceo srpski sport, ali mislim da je ta situacija ujedinila onako momke da su se skupili i da ovo ima i sve jako puno veze i sa njim. Jer mislim da smo zbili redove, poboljšali atmosferu i puno pozdrava Boriš i čuo sam da se oporavio, da će da se vrati sa našim momcima u Beograd, što mi je jako drago. Selektor reprezentacije je vodio ovu reprezentaciju pre 20 godina Jugoslaviju, ako se ne varam. Kakva je bila taktika tada, a kako očekuješ sada? U tada je bio drugačiji sport, a verovatno drugačija je taktika, sve je bilo mnogo sporije. Mislim da sada Svetislav ima jednu novu generaciju, poletnu, dobru generaciju, skup kvalitetnih momaka na jednom mestu i mislim da može da ponovi uspeh od pre 20 godina, odavne, 2002. iz Indijanapolis. Hvala te, Nikola, puno. Studio, toliko za ovo uključenje. Vratit ćemo utakmicu zajedno sa našim vaterpolistima. Toliko za sada. Studio. Hvala tebi, hvala Nikoli, hvala Nikoli koji je danas bio u našem studiju. Hvala mu i sada. Samo pozitivno bajanje, idemo! Evo ga i naš uredni. Daj dokađe, ovdje je ludnica, poštovani gledalci. Ludnica, ljudi moji, šta je ovo? Evo, prepustit ću kolegi Čabakapi, koji je ovo inače primaran posao. Pa evo, vodimo sa 20.19. Kolega Čabakapi, treba ovo preživjeti. Tamo se piše. Pojađu se, ako ovo preživimo, sve će da preživjeti. Čista naša lopta izmišlja
paul za njih. Sa parkinga, proradio je tu za 3 poena, to je odlično i daje razloga za optimizam pred nastavak meča. Da, nastavimo s ovim Sokićima. Samo da Dobrić nije teže povrediti, jer to može da bude pogubno i po moral ekipe, a i potreba nam je na parketu, naravno. Tako je. Mene malo brine što naš urednik sportske Tomković ne progovara, on je ovde u... Ne zna šta se dešava, prosto ne može da dođe do reči. Nisam navikao baš u ovakvoj atmosferi da gledam utakmicu, a nerviram se onako u sebi. Pa onda zbog toga sam miran, pratim, pokušavam da... Uša je Avramović, tako da je to nove energije. Ispratim. Uša Avramović. Da se dešava. Može li Sokić? Žao mi je zbog situacije sa Ognjenom Dobrićem. Nadam se da će se uskoro pojaviti neka informacija, barem da li... Ima šanse da se on vrati uskoro. Ali ova prva šuta... Vidio, poklanja im bacanja, poklanja Šederu bacanja. Veliki hendikep za našu reprezentaciju. Nadamo se ćemo Nemci uspeti da nadomeste to. Ne svira faul nad Jovićem. Malo pre naša lopta izvršta faul. Sad im vraća bacanja. Imamo povredio skočni zglob. Napustio je teren iznešenje praktično. Da li će uspeti da sanira naš medicinski tim, to vidjet ćemo. A evo, poštovani gledalci, je potpuna ludnica. U 10 časova smo počeli naš specijalni program. Evo, tu smo dalje sa vama da pratimo i da vidimo šta se dešava. Ovaj broj poena Jovana trenutno ide u prilog onima koji su prognozirali da će biti veliki broj koševa ukupno na kraju meča. Dakle, ovi koji su gađali tu oko 90 plus, pa čak i Nikola Rađen koji je prognozirao 108-102, za sada mogu da budu zadovoljni, jer ukoliko se nastavi ovakav trend šutiranja, onda... je definitivno izvesno da će na 100 poena izađu jedni i drugi. Apsolutno. Idemo! Kako le, prolaz, kako, evo za osmeh na licu zabrinutog Tomketa. 3 poena razlike za Srbiju. Evo i Stepa navija za nama. Idemo! Srbija! Ali Tomke je dvojka za dvojku, trojka za trojku. Ludilo je prosto. Pa jeste, ali opet je ono što smo pričali. Znači, malo je, očekivali smo jake odbrane, ali je trenutno... Trenutno su i jedni i drugi u ofanzivnom delu mnogo bolji. Ne! Bravo! Način kako da relativno lako poentiraju. Tako je, tako je. Dođi, žen, čemu je sa tom šakačom ulovim te? Kažem, ovo je veliki broj pojena. Do koša, probio je. Do koša. Dura, brate, moj. Trebalo bi... Naša lopta. Odlično. Evo, muče se naš. Sad da završim napad. Gudurić je šutirati sa 8,5 metara. Za malo je pogodio. Da li ovo faul za naše? Jeste. Faul nad Gudurićem. To je dobra. Nije nad Gudurićem, ali... Naš uredik Vučićević je u trancu, tako da, ali potpuno razumljivo, cela Srbija je u trancu. Idemo! Pešić je totalno smiren. Ušto se pitao jutro, da li će ove nove lopte da smetaju igračima, kako će da se odraze na njih, da li će trebati 10-15 minuta da se naviku, izgleda su navikli odmah, već na zagrevanju. Još 41 minut u prvoj četvrti. 41 sekund u prvoj četvrti. Milice, ova informacija koja nam je došla danas, da igamo sa novim loptama, to nije uobičajeno da se usrete turnira. Je li tako? Znači, ništa nema to nikako. Nema to opravdanje nikako. Ćao, čao. Pet razlike, je li ovo najveća prednost? Pet nula smo imali. Samo 23 sekunde do kraja prve četvrtine. Nažalost, Nemac polaže. Ovaj Nemac sumnjivog porekla. Malo sam nije. Jao, ajde, daj koš sada. Evo, Milica srčano navija. Milice! Kolega Arđus je ostala teksta. Ajde! Ajde! Ne. Ali treba da ide unutra! Jer je bonus! Svetislav Pešić je pred utakmicu rekao da će ovo biti 4 utakmice. Mislim da će svaka četvrtina za sebe će biti jedna utakmica. Fenomenalno! Pa evo, možemo kažemo da smo ovu prvu dobili. 26-23. Dajte nekoga stručnih konsultanata, Milice, molim te, prokomentariši, dajte Milicu stručnih konsultanata. Dajte Milice Bubicu da kaže. Dođi. Moraš da nam kažeš kako ti ovo izgleda.
Kako ti se čini? Ovo mi izgleda kao da treba da ide unutra, bonus, je, ne treba da sanira. Dobri smo, dobro, vodimo tri, vodimo tri. Oj, toliko sam srećna što vodim. Samo da mi vodimo ovako do kraja. Da, da, mislim da će biti dobro, a? Moj sin se čuje. A, ovo je sin. A, bravo! Evo da pokažemo, Milice. Ovo je sin naše šampionke, Milice Dabović. Bravo, Srbija! Srbija! Treba da navijaš, Srbija. A vidim u zubu, samo što mu nispadne. Srbija! Srbija! Divno je kod nas. Ajmo kameru, ajmo kameru na Dejana Andžusa. Ajmo kameru na Dejana Andžusa, molim vas. Dejane, kako se tebi ovo čini? Ti si bio... Rasterujete mi prijateljicu, gospođo Vučićević. Sad će, sad će. Kako se... Kako ti... Samo sitnice, malo da popravimo. Suđenje na Vijuzanicu. Nije to za tebe, ostavi to sreću. Otevo nam je loptu pod košem da se ne ode na plus pet. Izmislio fauna šederom. Kako se zove, čekali su da ne izađemo iz bonusa, kriterijum da ne šutiramo bacanja, vodimo tri razlike. Košarka je matematički sport, znači podeljeno na četiri celine. Neka pobedimo svaku četvrtinu po jedan, sad je bilo plus tri, znači ukupno plus, neka, plus šest. Znači, košarka je sport na razlomke. Prva četvrtina je završena, sad se igra nova utakmica, moramo da pobedimo svaku četvrtinu. Druga četvrtina je utakmica zasebna, treća četvrtina zasebna i to je ta priča. I mislim da to imaju čip u glavi naši. Imamo ovaj košarkaški mozak, to je neviđeno nešto. Jer svaka utakmica je nova, 10 minuta. Pogledaj kako te moj Stepa sluša, bit će da si sve u pravu. Stepa je budući šampion. Lutko jedna. Pamtić je svoj rođendan. Imamo novo uključenje, imamo novo uključenje. Da, da, da. Gde je bio i predsednik Republike na rođendanu. Imamo uključenje iz Pariza, tamo je isto... Predsednik Republike ti bio na rođendanu. Idemo, evo je kontra. Evo, idemo. Samo trenutak. Ja! Dobro je, dobro. Nema veze. Bravo, faul naš, nema veze. Bravo, idemo. Saša, da li se čujemo? Čujemo se. Dobar dan iz Pariza, vam i vašim gledocima. Zani vama, kakva je atmosfera u Parizu? Evo u Parizu, organizaciji Udruženja Svi Srbi u Parizu i navijačke grupe Ultra Srbija. Okupili smo se u jednom od najlepših parijskih kafića. Tu je nekih stotinu naših ljudi na dva nivoa, možda i 200. Evo da vidite kako se navija, da vam prenesemo malo utiske. Svi su u Srbiju, ovo je danas... Sportski dan u Parizu, gde ćemo zajedno pratiti i košarku, i odbojku, i futbal, i na kraju kao šlag na Toroti Đoković. Očekujemo 4 od 4, i evo, to je Srbiji uvek u dijaspori su naše. Mora malo i Wagnerio. Daći Bog. Da. Francuzi su razočarali na ovom Mundo basketu, a da li javnost sad u Francuskoj, na čijoj je strani? Na strani Nemaca ili Srbije? Javnost je na strani Srbije i najviše na strani Novaka Đokovića večeras. Više se priča o finalu tenisa u US Openu nego o košarci, ali javnost Francuske više podržava Srbiju. Treći put. I Litvanija i Kanada. Hvala vam najviše. Hvala vam mnogo na uključenju. Svako dobro i idemo Srbija do pobede. Svi za jednog, jedan za svi. Svi za jednog, jedan za svi. Svi za jednoga i... Jedan za svi. Jedan za svi. Ćao. I imamo dobre vesti, Tomke, ono što smo priželjkivali. Sad je bilo u kadru, da, kaži. Našom. Obratno, bravo, povratno. One koji nas gledaju. Ono što smo priželjkivali, Ognjen Dobrić se vratio, pored parketa je na biciklije i nadamo se stvarno da će uspeti da pomogne svojim saigračima. U ovim momentima imamo 3 poena, da tako, prednosti. Trenutno je 3 poena prednosti, tek je počela druga četvrtina. Bogdan Bogdanović je na klupi, to smo videli sada, ali kao što reče Jovana, ohrabrujuća vest je da se Ognjen Dobrić vratio i da je trenutno pored terena i čeka verovatno priliku da i on uđe. Gudurić je pokušao malo iz malo nemoguće pozicije. Ostaje 3 poena i bit će sada napad za Nemce. Ja ne znam da li je sve vreme, budući da je ovaj dupleks, kako ga mi zovemo, odnosno dve slike, odnosno sve vreme i slika i ispred arene, ne znam da li gledalci naši mogu da čuju i odande kakva je atmosfera, da li je samo slika ili imamo i zvuk. Imamo samo sliku, nažalost, ali se vidi da... Ali se vidi da je veliki broj ljudi došao na plato ispred arene. Šaljimo pozitivnu... Da. Evo, kolega Andrić kaže...
kolega Andžus kaže da, evo mi, evo kolega Tomković i Kutas, mi smo jeli i kaže urednik, stigle su pice, ali nas to ne zanima, apsolutno u ovom trenutku sve mislim. Sačekat ćemo polovreme. Može i hladne pice, nije problem. Da, da, da. Samo pobeda. Do kraja. Ko je ovaj original, nema sa plava košta? Ej, majku mu, ništa, imamo ovaj poen prednosti. Kolega Andžus kaže da je previše na klupi Milutinov i ko, za koga ste još rekli? Još. Stefan Jović i Bogdan Stefan Jović. Da, vidjet ćemo. Suviše su na klupi. Da. Da ih čuva, ni za šta. Trebamo da vidimo da li će telepatski ovo da dođe do Karija Peša. Ajde, moramo verimo u Peša. Kažu Milica Dabović i kolega Andžus. Znači, potpuno je zaspao na klupi. Ne znaš šta čuva, finale je, šta? Glavni igrači moraju da igraju, šta? Da. Naša, pravimo bez veze, faul je. Poklanjaš mu bacanja, razumeš? Banja je. Vidi se da promašuje, praviš mu bacanja, razumeš? Idiotizam je. Šta ga diraš? Već je šutno. Teško je teško raditi, poštovani gledalci, u ovim uslovima. Pa da, ali ne diraš ga gotovo, završi. Nebozni smo i mi kao i vi. Vidi se da vidi se promašuje, vidi se kod izbača. Da, ali on je bio mnogo. Da, da, da. Evo, kiju nisam navikla da ovoliko ćuti, mogu vam reći, ali evo, to je dobro. Svi mi dobro i pozdrav za Ivonu u režiji. I zato što zna da svi napravi, nemoj ga ono, koja je tu uz nas, iza, ali uz nas. Bananovu pravičku je već ispaljena lopta. Tako je, Ivona je radila i lavovski posao za nas. I rekla mi je da ćutim. Kad je uspela da odradi one sad već legendarne sportske igre u Rosićima, ovo sad je mači kaša. Tako je. Čak je i mene naučila da ćutim. Jel da? Pazi, to je veliki uspeh, stvarno. Ogromno nudba, bolje nego zlatne medalje. Pazi, koliko njih tamo u Zadruzi nije moglo da te... Niko nije mogo. Ja se suzdržavam taktički, ali stvarno sam, evo, puštam vas, probaću da ne psujem, u sebi ću da psujem kada izgubimo loptu ili kada ovi daju koš. Pokušat ćemo i mi, evo, veruj da smo i mi na ivici da... Ali svi smo uzbuđeni. Tako je. Mnogo je stavio na klup ovaj prvi tim. Mnogo, previše. Vidjet ćemo. Možda mi se ne sviđa. Milice, šta ti se ne dopada? Ne dopada mi se što je Bogdanović previše na klupi i treba da igra čovjek 40 minuta. I ja hoću da ga gledam isto. Možeš da igraš finale, a da pokloniš 5 minuta bez najboljih igrača. Imam pamet. Tako je. Na 6 razlike za nas. Umjesto se popela razlika, mi smo napravili njima mogućnost da se vrate. Samo Kari zna šta mu je u glavi, samo Kari zna zašto to radi. Možda mu je neko od igrača i suflirao i rekao ili poželeo da izađe, ne znamo. Ali eto, još uvek imamo kakvu takvu prednost, međutim Nemačka ima slobodna bacanja, izjednačenje. Još dva, ali tako čini mi se. Taman treba da se odlepimo. Ono obrnuto. Tako je. Na odvajanju, petorku na odvajanju je prekinuo. Eto, kao što vidite kod nas, evo, svi su uzeli po nešto da čalabrcnu. Tako protiv Italije. I nervoza, i od jutra smo ovde, bit ćemo do noći. Stvarno, sportski dan za nezaborav. Gasol sada gleda i komentariše ovaj meč, legendarni Gasol. Poklanjaš bacanja šuteru koji je promašio trojku, primu, poklanjaš. Naša Milica Dabović i kolegi Andžusu se uopšte ne dopada kako u ovim trenucima Kari vodi ovaj meč i koga je poslao. Daj neku trojku, daj trojku. Evo, bacio ga. Sad, odgledajmo, ajmo, odgledajmo. Ispred arene. Ona petorka malo pre ne bi koš dala 7 minuta, što je napravio. Odbrana, bravo, svaka čast. Uspeli smo da se odbranimo i ide kontra. Bogdan Bogdanović, ali ništa, uspeli su i Nemci da... Nema veze. Ne da anuliraju. Da, da, čist faul. U svakom slučaju, egal, rekao kolega Čabaka, pa klackalica. I malo pre nije svirao za njih i to je... Dobre! Vidovca, idemo do kraja i... Dobre! Dobre!
za stil. Vau, doktore. Davidovac igra doktorski. Odbrano kočno. Obožavam ga, obožavam. Neviđen igrač. Evo, Milica centar, kaže da obožava Davidovca, kolega Andjus kaže da igra doktorski. Gledaj kako igra Davidovac odbrano, kako igra na ovome, na 13-iciju. Idemo! Pomaži, ne pomaži! Kako se odlepimo, tako se Nemci vraćaju. Prosto, neverovatno, utakmica. Kolega Milane, rekli ste neće biti mnogo poena. Da li demantuju vas malo, a? Što kaže kolega Andjus, svaka četvrtina priča za sebe. Vidjet ćemo u drugom poluvremenu. Dobro je. Ima jedna dobra star, Šreder ne igra dobro, na susreću. Neka tako i ostane. Da, sakrio se u igri, neka ostane tako. Ali zato ovaj Bonga pogađa drugog plana. Iš ovde bez veze pomaže. Bez veze pomaže. Na potrebe, znači ne smije da ostavi. Samo ga ostavlja. Ma nema razloga. Poštovani gledalci, 33 prema 30. Mislim da je najbolje su nas uključili. Naš kolega Ljubiša Gore na portalu vas izveštava minut u minut. Vidi. Pazi, 33, 33. Zato i nismo jako i napravili. Ja, da, zato i nismo. Anđel, tako da oče naš koji se nebesima. Evo, Kija je nervozna, Milica da. Ja molitve čitam. Anđus, evo, molitve su tu, naši momci se bore kao lavovi. To, majstor, bravo, bravo. Petrušev, plus dva. To je to, Petrušev. Sad sam ga hvalio. Ajde, gasi. Svi za jednog, jedan za svi. Ajmo, momci. Ajmo, Bonga. Ti si nebac Bonga. Pošto sam ja Japanac. I ovaj Šruder isto. I naša ekipa je u domu Marka Gudurića. Atmosfera je u domu Gudurića. Saznat ćemo uskoro kakva. Šrudera je proradila trojka. Kolega Alem je u domu. Kolega, izvolite, šta se dešava u domu Marka Gudurića? Da li se čujemo? Ja se nalazim u Priboju u domaćinu. Ja se nalazim u Priboju, u Čeku Marka Gudurića, gde emocijem posmatramo u takipiju. Mogu vam reći da je atmosfera vrlo uzavljala, da se nesabilnjem prati i sa neizvjesnošću gledamo svaku sekundu. Možemo li malo da vidimo tu atmosferu? Da, može. Kolege, ne znam, da li se... Vidimo vas, dobro, samo da nam okrenete ka... Vidimo se i čujemo se, nego samo da vidimo ambijent. Tako je. Gospodin Mića je rekao danas, kad smo se čuli, da samo da ga ne uznemiravamo dok traju utakmicu. Da, nećemo ga uznemiravati, samo da vidimo. Da, samo da vidimo sliku. Tu je trobojka, tu je... Eto, pogodak Petruševa je proslavljen i u domu Gudurića. Jeste. Jeste. Možemo se čuti nešto kasnije. Zanimljivo i napeto, kao i u celoj zemlji. Tako je, čujemo se na poluvremenu. Ostanite uz nas, uz informer. I evo, sjajna odbrana Srbije, prilika da se organizuje kontranapad. Stali su naši, ipak će poziciono Bogdanović za tri. Bravo, Bogdane! I to bez koske. Trojka, kapitena Srbija. Ne sam da kažem šta mi se učinilo da je Bogdan sad izgovorio. Ajde bre da zgazimo ova G. Stefo. Ti si učinilo ili? Pa tako sam nešto pročitao. Stefa je Talija. Njegovih. Nemoj da mi neko upenja Stefu. Kija kaže da je ona čula bolje. Četiri, kolega. Tuvam u leđa. Bravo. Bilo je jedan, sada plus tri. U drugoj utakmici. Kako si ti rekao, nek bude plus jedan, to je to. Da, kad smo se zapisivali. Ne znam da li pratite, ali ispostavlja se da je prognoza za sada naše kolege Dejan Andjusa potpuno tačna. Čovjek je rekao, bilo je na početku, na prvom kraju prve četvrtine, plus tri, kaže, bit će još jedan razlike i stvarno je još jedan razlike, plus četiri, je li tako? Fakav. Jer sad završeno prvo, a nije, ja se izvinjavam, onda sam ja.
Počelo je. Počelo je. Kada odemo na šest razlike, ako se ne varam, pet poena prednosti je do sad bila najveća, odnosno pet razlike je bila najveća prednost. Do sada. Dan će toliko je biti. Kad bi dali sada koš? A što smo na trijemu? To bi bio kraj utakmice. Ako bi bila trojka kraj utakmice, pravo je Milan. 3-4. Evo, samo da pogledam ovaj napad, ostalo je 6 sekundi. Bogdanović na lopti, gotovo. Da organizuje najbolje Davidovac za 3. Vodio napad je za Nemce. Mi imamo uključenje iz Australije da vidimo kako Srbi u Australiji prate meč. Šutirao je. Ne, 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 ne! Skok. Polako. Polako spusti ispod 3 minuta. Halo, Australija. Igraju po 5. Kenguri naši, da li se čujemo? Znam da nemaju ljudi. Milan, ja znamo sve. Ali mi inače bi rekla da nema. Ne, bre, Kudurić, dobro, ne pick and roll, taj glup bez veze, ne potreba. Meni se učinilo da se nešto čuje, ali nemamo ni... Dobro, dobro. A, ljudi, kakva drama, kakva utrpica. Katarina, da li ti čuješ možda? Ne. Kakva baca veza. Ipak je to daleko. Ti ću samo ne. Da. Ovdje si trebao da plače za posla. Pa da, ono nema šta dalje. Ustili su ovo. 38-42 za naš. Ovo nije sviro, ne praviš dalje. Mi ovdje na delu pokazujemo onu bajaginu od Australije do Amerike. Svih kontinenta i svih zemalja uključujemo naše. Svuda nas ima, svuda smo rasuti. Ali kad se igraju... Veliko bravo za naše ljude, kolege iz organizacije, za sve ovo, za sve države, kontinente koje smo pokrili. Stvarno, potrudili smo se da našim gledalcima dočaramo i sa svim onim sportistima koji smo imali od 10 jutros do ovog trenutka kada imamo tu i stručne konsultante i našu trofejnu košarkašicu. Stvarno, se trudimo da vam što bolje... Biće prilike da drugi pričaju i najbolje bi bilo da drugi daju sud i ocenu. Čak možda i neke kolege iz drugih medija koji su tu, ali napravili smo. Znači, još malo u školu. Ajde, evo, imamo i dobru sliku i ton iz Australije. Australija, da li se čujemo? Čujemo te! Katarina, za blistaj, preuzim. Jelena, kaži nam čao, koliko je sati kod vas? Kod nas je 11:20 uveče. Reci mi, šta misliš, da li u Crnoj Gori isto prate ovo i da li navijaju za Srbiju? A naravno, naravno. Crna Gora je ispala, ali za koga ćemo ako nećemo za Srbiju? Bravo. Kaži mi, molim te, da upišemo i vaš rezultat. Šta predviđate? 101. 101, Srbija, 89, Nemačka. Nismo čuli, šta ste rekli? 101. 101. Za Srbiju i 89 za Nemačku. I 89 za Nemačku. Hvala vam puno, nećemo vas više zadržavati, znamo da gledate. Pozdrav veliki! Ćao! Ćao! Pa ti me pitaš zašto sam zabrinut, zato što nekako sve vreme vidim da nam fali igra u odbrani. To je ono što nas je kasilo, ceo turnir, sada nekako... Jeste, ali nekako ne uspevamo da povežemo, da odbranimo nekoliko napada. Dekoncentrisani, ali rezultat je okej. Ali, bitno je da smo tu u egalu i dalje, nadam se da će, ako ništa drugo, da će onda na poluvremenu Svetislav Pešić znati da smiri ekipu, da ih usmeri i da onda u drugom poluvremenu odigraju... Barem približno onome što su igrali protiv Litvanije. Tako, imamo li neku... I onda siguran sam da neće biti problema u nastavku. Tako mi deluje. Da će Bog iz svojih usta u Božje uši. To sam iz 2-3 puta danas rekla. Eto, nadam se stvarno da ćemo uspjeti. Ima li nekih novih informacija o Dobriću? Nema još uvek ništa. Da, za gledalce koji nisu... Nema još ništa. Vidim ga da je na klupi, vidim po broju na dresu, da je on tu. Vidim da, evo, sad skače, pozdravlja, baca... pet, što bi se reklo, pruža ruku sa igračima, ali još čekamo njegov povratak na teren. Inače, ono što smo malo pre uključenja pominjali, to je najbolje bi bilo da drugi neki daju ocene, da ne hvalimo sad mi sami sebe, ali ono što je činjenica jeste da ovakvu vrstu programa, jedinstvenog, živog programa koji traje od 10 sati, evo sad već punih 5,5 sati,
niko do sad nije realizovao, niko do sad nije imao nešto slično ovome. Podsjetit ću one koji možda nisu gledali da smo jutros imali kolegijum šampiona, imali smo nekoliko vrhunskih sportskih svetskih zvezda u našem studiju, olimpijske, svetske, evropske šampione s kojima smo razgovarali kako o ovoj finalu Mundo Basketa, tako i o mečevima koji nas još čekaju, sportskim spektaklima koji nas još čekaju danas, a to su utakmice fudbalske reprezentacije, odbojkaša na evropskom prvenstvu, Novak Đoković kao šlag na tortu, večeras borba za 24. Grand Slam titulu. Pominjali smo i sve te silne uspehe koje su samo u poslednjih mesec dva, odnosno tokom ovog leta, ostvarili naši sportisti. A s njima smo razgovarali, to jest oni su nam preneli mnoga iskustva iz njihovih bogatih karijera, mnoge dogodoštine, anegdote. Tako da siguran sam da će ta emisija i u reprizi, možete da je gledate i sigurno će vam biti izuzetno zanimljiva. Sigurno i one koji nisu uspjeli da dođu, uključili smo ih putem video linka iz svih krajeva, tako da Milica Mandić, gospodin Bogdan Obradović, Davor Štefane. Tako je, Bogdan Obradović, svi oni. Inače, samo da kažem, trenutno gubimo. Pred sam kraj druge četvrtine, 52 sekunde su ostale, 45-44. Najviše zahvaljujući Šruderu, Šrederu, koji igra odlično. Od njega smo i znali da preti najveća opasnost. Tako je, koji ima 12 poena trenutno. On i Wagner sa 14 nam zadaju najveće probleme, ali nekako... Tako je, nadamo se će se ugasiti u drugom poluvremenu. Dobro je. Uf, tako je, uspeli smo, dođemo do loptu. Lopta je naša. Ovo je sad nameran faul. Ovo je nameran faul. Avramović ne može da ustane ni uz pomoć Milutinova, ali evo, sad se pridigao. Namerna, naš urednik Vučko viče namerna, misli na nesportsku, ali sada ćemo da vidimo šta će raditi naši momci. Bilo bi lepo, koliko je još, Tomke, 34 sekunde do kraja, ali tako? Tako je. Napad za nas. Imamo, Tomke, možemo da kažemo da imamo ekskluzivno brata Ognjena Dobrića, momka koji se povredio u uvodnim trenucima ovog meča i koji je sada pored, odnosno na klupi, gleda sa klupe ovo. Da, evo, vidimo, veliki pozdrav, kakav je u ovom trenutku osjećaj, videli smo šta se desilo, kako vam deluje on pored parketa, da li eventualno mislite da može da pomogne ekipi u nastavku ili je povreda jača od njega? Nadam se da će moći da pomogne ekipi u nastavku utakmice i da će, dakle, ćemo svi da slavimo. I mi se nadamo. Kako vam se čini ovo prvo poluvreme, evo još par sekundi do isteka, kako vam deluju naši momci? Delujem jako čvrsto, sam uvereno i nadam se da sve ide ka zlatu. I mi se nadamo, hvala vam najljepše na uključenju i nadamo se da ćemo se čuti na kraju utakmice sa najljepšim mogućim vestima. Pancu, stao mi mozak. Nadali smo se da je faul koji je napravljen nad Aleksom Avramovićem malo pre, čini mi se čak u prvi mah, da je bila suđena nesportska greška, što je trebalo samim tim da donese i slobodna bacanja i loptu za našu reprezentaciju. Sada nešto sudije većaju. Da vidim samo šta je odluka na kraju. Mislim da nemačkoj klupi čak preti tehnička greška zbog toga što se bune. Čuli smo brata Ognjena Dobrića, on je dečko pozitivan, nada se da će to sve biti okej. Mi se nadamo, željkujemo zlato, evo. Aleks Avramović pogađa prvo bacanje, izgleda ipak bio običan faul i da će to biti dva bacanja. Stvarno je napeto. Milica Dabović emotivno proživljava svaki trenutak, svaki napad.
Lopta je za naše. Ja, izgubili smo loptu. Jebote, koji poprečni pas. Najbolji za Nemačku na 23 sekunde do kraja. Imaćemo poslednji napad i priliku barem da sa nerešenim rezultatom odemo na pauzu. Bogdanović, čini mi se, tako? Baš bez veze. Mi svi dramatično ovo proživimo. Evo ga sada Bogdanović. Ovo je faul, misli da je prilično očigledan bio udarac koji je dobio po licu. Ko je bacio na vreo? Ko je ono bacio? Ona je, kako se zove? Jović. Petruša. Dečko nije normalno. Bacio loš pas. Da. Još mu ti... Milice, dođi malo kod nas za ove posljednje sekunde. Dođi odavde. Ne mogu toliko sa nervom. Ja sve već sam počela da cupkam. Cupka Milica Dabović. Nervira se. Zna kako im je. Najbolje zna. Sedi, Mico. Neću da sedim, bre. Ne može da sedi, ne drži mjesto. Ne mogu da sedim. Bravo. I evo, dobre, evo. Dobre, to je, to je zato što je Stepa. To je beba. Da bi da bani. Tjekaj, bre. 0-0. Ja već čuram da je 0-0. Je li tako? Od poluvremena. Ako budemo ovako igrali... Čuli smo se sada sa bratom. Bravo, Mišljopojen, sa bratom. Ozmino Dobrića, momak pozitivan. Veruje da će ovdje biti okej. Mi se nadamo da hoće. Vidjet ćemo da li će moći da pomogne. Da vidimo, hoćemo li uspjeti da se odbranimo. Ne. Ajde! Ma šutni! Dobro je. Polu vreme, 47-40. Milica, ćeš prvo da izbrojiš do 10 ili odmah sada da čujemo prvo polu vreme, 47-47. Ne može bolje, fantazija. Što bi rekli, kod da nismo igrali. 0-0. Ne, nemoj tako. Momci igraju fenomenalno. Male greške, kiksevi, ali što da radimo, Bože moj. Igra se, kažu, kraj kada sudija svira kraj. Tako da još 20 minuta, bore se... Ne možu, ja mislim da nisu bolje šutirali Njemci nego ovu utakmicu. Rezultat je sada, kako sad stvari stoje, bliži onome što si ti predviđala, to je da će biti veliki broj poena do kraja meča. Da. Da li ne mora da znači? Ne mora da znači. Joj, nervozna sam, ko će sad čekati ovih 15 minuta, ako večno... Šta očekuješ da bi sad mogao, recimo, Pešić da traži od ekipe? Ili šta je to što može u ovim trenutcima da kaže? Samo da daju sve od sebe, da igraju odbrano kao što su igrali malo agresivnije, mada sviraju faulove, to me nervira što sviraju faulove i to je potpuno nepotrebno, treba da puste momke da igraju. Ali treba da zaustave 3 poena, to bi ja rekla. Da se ne pomaže, nego jednostavno da se bude iz igrača koje šutiraju 3 poena, koje pogađaju, evo, znamo ko pogađa. Zamerila si Kari u prvoj četvrtini što je toliko ostavio na klupi Bogdana? Ma nisam zamerila, nego ne treba, jednostavno nema potrebe za tim. Nema Bogdan 3 faulova pa da ga čuvaš sada za treću i četvrtu četvrtinu. Nego treba da igra čovjek 40 minuta dok ne crkne, zato što je on je bog na terenu. Kao što znate, sve ove utakmice... Šreder i Bogdanović, evo, statistika pokazuje najefikasnije u svojim ekipama. To je nešto što se i očekivalo. Kako ne? Pa naravno. Sin Bogdanović je jedan, Bože moj, zato je tu. Znači, malo čvršća odbrana u drugom poluvremenu i to je rešenje. Pa to je rešenje. Pa evo, videlo se. Vidi se iz priloženog. Nema tu velike filozofije. Ova tima su van serijska. Mislim, pokazali su čim su finale da su najbolji, najbolji. Ali samo to još malo sreće. Ja uvijek verujem u tu sreću, znaš, na kraju, kao u Survivoru. Jao, mogla sam i ona dva čunja, pa sam imala sreće bi. Ali dobro. Mora sve da se poklopi, sve kocki. Hvala ti. Šta, hvala vama. Dođi, ljubavi. Joj, Tomke. Leti. Aha, izvinjam se, prvo ćemo dakle imati novo uključenje u Dom Gudurića. Čemo opet? Tamo smo bili već dva puta. Pre utakmice smo razgovarali sa Mićom Gudurićem. Hoćemo da čujemo Dejana. Hoćemo, evo samo smo sada, uključujemo se. Mila, to sam teo da kažem. I Milana stručnjaka da nam kaže, hoćemo li pobediti, Miki? Da li smo u Domu Gudurića? Ne znam, tu je nekako. Da li se čujemo? Kolege, ne znam da li me čujete. Evo na tu Doma Gudurića. Razgovaram sa Markovim ocem. Ne ide sam prvo poluvreme, Mićo. Neka on popije tvoje. Da,
ćemo, vidjet ćemo šta će biti dalje, tako da ne znam šta da vam kažem. U ovom momentu čekat ćemo kraj. Da kažem da smo ovdje u Markovom domaćinstvu svi sa nestrpljenjem i žučno navijali, posmatrali svaki minut utakmice. Nadamo se, naravno, najboljem kao i cijela naša zemlja. Broj 20. Pozdravljamo cijelu porodicu. Videli smo i mi eto par kadrova da je bila odlična atmosfera. Hvala vam. Ponovo ćemo se uključiti. Nadamo se da će to biti sljedeći put da slavimo zajedno. Sa osmehom na licu, svakako. Kolega Milane, kako ste vi vidjeli ovo prvo poluvrijeme? Očekivano neizvesno. Misle će biti manje poena, ali dobro, ok, kako je, tako je. Bogdan je povukao kao što je očekivalo, u jednom trenutku potrušio mu je ispratio ga je, mislim da sad mora još neko da izađe da isprati Bogdana. Očekivao sam iskreno malo više od Milutinova. Nadam se da će to u drugom poluvremenu Užice, Arilje, Ivanjica, tako pričaju svi. Pojača i da će malo da pogura naše ekipu. Na Ivanjičke da vidiš, kod da smo iz istog mjesta. Kažem, Bogdan je dao ono što se njegov očekivalo. Nažalost, eto, Šegi je izašao. Vidjet ćemo šta će biti, da li će se skraćati. Možda je to malo i poljuljalo. Sasvim sigurno, sasvim sigurno. Avramović je dao, dao je i nekoliko poena i to je sve u redu. Kažem, samo je sad bitno da... Jok, risan. Kakav risan. Moje očekivanje. Da Milutinov i Gudurić se pridruže Bogdan u drugom polovremenu i da povuku. Malo jača odbrana. Čini mi se da je to jedino što nedostaje. Nažalost, eto, razigrao se Šreder. On je protiv Letonije. Čini mi se umalo da bude tragično. Umalo da izbaci Nemačku, ali eto, sad se protiv nas razigrao. Opet kažem, eto, tu fali Dobrić. Tu bi Dobrić mnogo učinio da stisne Šredera, koji je vanserijski igrač, nema šta. Ali, eto, nadamo se da će u drugom poluvremenu da se stisne malo ta odbrana, da će ovi igrači da se uključe, što sam rekao, i da ćemo da prelomimo. Meni je delovalo, možda grešim, ne znam, evo, vi mi recite vaš utisak, u prvoj četvrtini da smo bili za nijansu nervozni, nekako po reakcijama, kad su bili pojedini faulovi, moguće da je bilo jedne ili dve sudijske greške na našu štetu? Da, bilo je nekoliko sudijskih greška, ali mislim, sudije su samo ljudi, da se ne lažemo, nemate u košarci VAR. U svakom slučaju, činjenica je, moje mišljenje je da je bilo nekoliko sudijskih grešaka na našu štetu, da je to izazvalo određenu nervozu, ali to ne sme da poremeti. Sve su tu iskusni profesionalci, prekaljeni ili evroligaški ili NBA igrači, tako da ne bi smelo da to bude neki remetilački faktor. Moraju da budu jako fokusirani, što i jesu u krajnjoj liniji. Tako da, jeste, bilo je grešaka, ali u svakom slučaju ja sam ovim rezultatom zadovoljan. Što se kaže, krećemo nula i nadamo se najboljem. Nadamo se svi najboljem. Hvala Milane, ostanite sa nama. Tu sam. Da vidimo eno koleganđu se krsti. Da li Kiji možemo da ukrademo sagovornika na par trenutaka? Kija, da li bi bila kolegijalna da ti ukrademo sagovornika na par trenutaka? Kako izgledalo sve ovo? Nije loše, zato što vjerojatno će sada kritičari da krenu. Ovi što nisu ni računali na ovu reprezentaciju, sada traže dlaku u jajetu. Da izvadim jedan optimizam 47-47. Uz takvu seriju gluposti i grešaka koje smo napravili, ne ide na šut. Znači, nije copy-paste utakmica protiv Litvanije i protiv Kanade, ne ide na šut. Ne ide nas odbrana. Kriterijum suđenja ne valja. Napravili smo neke karakteristične gluposti, lopte poklonili, ovo sečenje, ova povratna Petruša. Mi smo protiv Kanade napravili jednu glupost tokom utakmice. Sad pravimo 10 gluposti koje nije karakteristična za nas i dobar je rezultat. Aktivan rezultat, što bi rekao Miljan Mijević, i pozitivan. 47-47, bilo je jedan razlik. Ova je ekipa Nemačke koja je vodila celu utakmicu protiv Amerikanaca. Cela američka ekipa nije mogla da ih slomi celu utakmicu. Oni se plaše ovog egala više nego mi. Oni se sada pitaju šta se dešava. Pričam za Nemce. Znači, njima ide šut, Šreder, ovo, ono. Nama ne ide ništa i kad pogledaju rezultat 47-47. Psihološka prednost je na našoj strani.
I ako ih sada zveknemo sa dva brza poena, odemo na plus 4, plus 5, slomit ćemo utakmicu, slomit ćemo ih i dobit ćemo. Da je, ovo je fenomen kako smo ostali u igri. Jer ovo što nas nije išlo i ovo što je njih išlo, ovo je trebalo da bude plus 7, plus 8 razlike za Nemce. Ovako, ako gledamo utakmicu sa strane, nestvaran je rezultat s obzirom na ovo što sam rekao. I ja volim, ako već nismo favoriti, ako pravimo seriju grešaka, a u aktivnom smo rezultatu, još smo bliži pobedi nego što sam ja mislio, bio sam pesimista pre utakmice. Tačno, kolega Andžus, ali moram nekako da vas prekinem, zato što imamo Jovanu Kvržić, travel blogerku koja je u Manili na tribinama. Trebaju nam dva vezana koša. Jovana, da li se čujemo? Jovana, kakva je atmosfera u Manili? E, dobar dan svima, pozdrav za Beograd iz Manile. Evo, sad je poluvreme, pa je dosta mi je nije, ne znam da li vi, koliko vi mene čujete, ja vas jako slabo. Naši navijači su se dosta raštrkani, kao što možete da vidite, zato što je hala puna, ali atmosfera je i dalje na zavidnom nivou. Ko ima više navijača? Pa ja ne vidim da uopšte ima nemačkih navijača, tako da bih rekla da nas definitivno ima više. Pošto ti nas sada slabo čuješ, da li možeš da nam ispričaš malo više o atmosferi? Pa, skup je počeo, skup navijača je počeo 2 sata pre početka utakmice i onda su svi navijači zajedno došli do hale. Mnogo nas je više nego što smo očekivali. Prosto kad vidiš sve ljude na jednom mestu, onako prođete jeza i prosto je neverovatno da nas je toliko na drugom kraju sveta. Atmosfera je zaista na zavidnom nivou, svi su veoma uzbuđeni, naravno sad je veoma napeto i ne mogu da kažem da nam je sve jedno i da je sve sjajno, ali ne damo se. Svakako, Jovana, posle utakmice i nadamo se da ćemo slaviti pobedu i da ćemo videti iz prve ruke kako je to na tribinama. Takođe, takođe. Hvala ti najlepše. Tomke, uzbuđenje ne prestaje. Da, ja i dalje pokušavam da budem miran. Dobro ti ovako za sada. Barem, ovako barem, što se kaže, poker face, odnosno da ne iskazujem, a da kuva sve u meni. Nadam se da će... Znaš čega se plašim? Cela utakmica je u egalu. Celo prvo poluvreme. Naša najveća prednost je bila 5 razlike. Nemci ne znam da li su išli na više od 3. Plašim se samo ako se prvi put kad se neka ekipa odlepi na 7, 8 ili 10 razlike da bi to moglo da prelomi utakmicu. Odnosno, plašim se samo da se to ne desi u korist Nemaca. Ali čekaj, nemoj da budeš crna ptica. Neću, nisam, kažem ti. S druge strane, nadam se da će da proradi ono što smo pominjali malo pre. Naša odbrana na prvom mestu, da ćemo da vežemo 2 trojke, da li Bogdan i Gudurić, evo što su pominjali i kolege, da nedostaje Gudurićevi pojeni, malo Milutinovove čvrstine pod košem. Tako je. Tako da, nadam se da ćemo mi da budemo ti koji ćemo da povučemo prvi u drugom poluvremenu, da potegnemo, da odemo na 8 ili 10 možda razlike i da onda probamo da održavamo tu prednost. Kao što smo radili sa Kanađanima. Tako je. I baš ono smo malo prepominjali, onda će psihološka prednost biti na našoj strani i sve će onda biti mnogo lakše. Još ako se uključi i srpski inat, to će biti mnogo dobro. Obično kad su ovakve situacije, mi znamo da da damo gas, a kad imamo jednu veliku razliku, onda znamo da popustimo. Mislim da je ovo dobro psihološki zbog nas. Pa to je mešavina, ta ekipa je mešavina igrača koji igraju prvi put ovako neko veliko finale i momaka koji već imaju te utakmice za sebe. Sad tu je ono gde treba ključnu ulogu da odigra Svetislav Pešić, da sad u slučionici, da ove koji su glavni, da ih probudi, odnosno da ih još dodatno motiviše, da povuku, da preuzmu odgovornost, a ove klince da smiri, mislim klince uslovno rečeno, ove koji nisu igrali ovakvog finala, da ih smiri, da im probudi samopouzdanje i da... Ja mislim da je neophodno samo mirno i sa malo jačom odbranom da zaigramo u nastavku i verujem da ćemo da slomimo utakmicu. U tom slučaju, kolega Ranko Čabarkapa ima novog gosta ovde kod nas u desku. Izvalite. Deci, da igraš pravo, mrš majku, ti je srećan sad da proživiš ovu našu kuću. Hvala. U slučaju sam ti vidio tu šokoliku. Hvala vama na pozivu. Imao prilike da ispratiš prvo poluvreme. Ispratio sam do rezultata 36-36, posle toga sam dolazio ovde, ali sam pratio rezultat, tako da
tvrda utakmica u smislu veliki broj poena svakako, ali opet veliki finale, vrlo neizvesno, klackalica i... Niko nije uspeo, se odvoji na više od 5 poena. Tako je, tako je. Nadam se da ćemo podići u drugom poluvremenu ono što smo napravili posle četvrtfinala sa Litvanijom, a kasnije smo uspeli da podignemo tu lestvicu u polufinalu protiv Kanade. Nadam se da ćemo to uspeti sada u finalu i da osvojimo zlato. Tako je, pa mislim, finalna je utakmica, zaista je potreban maksimum, što se kaže 150%, jer to je utakmica koja se igra jednom u životu. Apsolutno, apsolutno. Nema prostora nema za nema prostora da bi se osvojilo zlato, to mora da se desi, ja nadam se da hoće. I iskreno verujem da ubiš. Kako si vidio situaciju sa Ognjenom Dobrićem, nezgodno na samom početku, može li tako nešto da poremeti ekipu? Sigurno da može, jer nama je potrebna rotacija i Dobrić je neko koje nije u rotaciji, nego je ključni igrač i u startnoj petorci i doprinosi na obe strane terena i u napadu i u odbrani. Ali nadam se da će ovi momci da se stisnu. Ne znam da će on moći u drugom poluvremenu da pomogne, ali svakako ako i ne bude mogao, mislim da tih 20 minuta možemo da, što bi se reklo, žargonski pogenemo na terenu i osvojimo zlato. Da, vidjet ćemo neke informacije koje stižu za Manile. Biće na klupi, da li će ući pitanje, koliko smo shvatili skočni zglobi u pitanju. Eto ti sam kao... Ranko, moramo da se izvinimo za trenutak. Imamo našu koleginicu Sofiju Marjanović u Manili. Sofija, da li se čuvamo? Čujemo se, zdravo. Zdravo, Sofija. Kakve su informacije sa lica mesta? Da li se nešto zna možda Ognjenu Dobriću i šta se dešava najnovije? Jedino što znam je da ga ja sad, evo, kada sam izašla da bih se vama javila, nisam ga videla na zagrevanju, tako da moguće da njemu i dalje da ga osposobljavaju u slačionici da bi mogao da nastavi meč. Tako da to je trenutno sve što znam. Da, uglavnom nije na zagrevanju, iako se on vratio posle nekog vremena pored parketa na opšte oduševljenje navijača koji su skandirali njegovo ime. Saigrač Aleksa Vramović, Dušan Risi, svi su mu prilazili, bodrili ga. Delovalo mi je da se i on moli kao u prvoj fazi Aleksa kad se molio, kad se povredio. I isto krstio se i molio, tako da mi čini mi se, mada on daleko od mene, jer je klupa baš dijagonalno od mene, ali delovalo mi je da je i zabrinut, ali i da ima ogromnu volju da nastavi ovaj finalni meč. Sofija, jesi li optimista? Kako je iz tvog ugla delovalo prvo poluvreme? Jesam optimista, stvarno, iako su Nemci neverovatni zaista, ali ja apsolutno jesam optimista, nisu se naši dali, mislim, nažalost, imaju iskustva sa stresnim situacijama na ovom prvenstvu. Ali prosto je to uprkos i tome što ih je zadesilo već posle skoro samo dva i po minuta igre. Oni su nastavili svoje, nije se videlo uopšte nikako da su uzdrmani zbog toga što se dogodilo. Tako da, mislim, eto, pre svega zbog toga sam optimista i mislim da ovo, kao i ono što se desilo sa Borišom, može samo da ih ojača. Ovde kod nas, samo kratko, još jedno pitanje, ovde kod nas je velika buka, pa ne čujemo zvuk baš direktno iz Manile. Dobro, kakava je podrška našim košarkašima? Odlična. Kao što smo i najavili i pretpostavili, naši momci imaju mnogo veću podršku od Nemačke, mnogo je više naših navijača, mnogo su glasniji, a i Filipinci isto u većoj meri navijaju za Srbiju. Hvala ti mnogo, hvala Sofija. Ti, Sofija. Čujemo se posle utakmice da slavimo zajedno pobedu, nadamo se. Da će Bog, čujemo se. Šta je bilo ovde, Tomke? Da li tu Ranko, prekinuli smo vas. Izvinjamo se. Pa ništa, da je... počelo je umeđu vremenu, drugo poluvreme, imali smo jednu otvorenu trojku. Nikola, koliko psihologije igra ulogu u ovakvim utakmicama? Eto, otvoren šut, promašuje se nešto što bi... Da, pa svakako finale, zna se da je to poslednja utakmica i da nema mesta za grešku. Međutim, ovo su igrači na najvišem nivou koji imaju iskustvo igranja i Evrolige, koja je slično takmičenje kao i svetsko prvenstvo. Tako da mene je čak iznenadilo prvo poluvreme i prva četvrtina gde se maltene sve pogađalo, ali sigurno što utakmica se bude bližila kraju, veliki je ulog. To će sve teže i teže biti da se pogode čak i otvoreni šutevi. I nijanse će odlučiti. Tako je. Bukvalno ovo će biti kao fudbal u drugom poluvremenu. Svaki koš je kao gol. Evo, primili smo koš, polaganje Šrudera. Muči nas Šruder. Jeste. Pa, znači, i istakli smo ga negde pre početka meča, logično, kao najveću pretnju i pokazao je. Ali ja mislim da može da se desi. On je divljak. U smislu, nije disciplinovan. Ako ga krene, on će dati 40. Ali videli ste i protiv Letvonije u četvrtfinalu. Za malo da ih odvede u poraz sa svojim... Nadam se da će se to desiti, da će ga ovi momci naši koji čvrsto igraju odbranu na kraju malo iziritirati. Da ga izbace iz ritma, da uđe u onaj svoj negativa. Tako je, i da promaši par tih nekih šuteva. Nadamo se, gledamo dalje. Da, nadamo se, gledamo.
Ajde, Bogi moj. Ide. Ne ide. Ulazi! Neće nas, pa to je. Dobar je faul. Nije. Nije. Nervozan je čovek, nervozan. Ali je napravio je dva dobra poteza. Sve je to okej. Okay. Nervozan je Vanja Marinković, evo kaže Milica i Kija, žvaće, žvaku. Sad je napravio da, nervozan je, vrlo nervozan i evo. Pogodi trojku, to će Tomke, biti nadamo se da se neće obistiniti ovo tvoje, da će bird, se nekada neko odlepiti. Ja, što je Šruder, nezgoda. Nadamo se da se neće odlepiti Nemci. Neko, ako hoće, nek budemo mi. Dobro. Nije dobro krenulo ovo drugo poluvreme, dva napada smo potrošili. U oba napada smo imali po jedan otvoren šut. Taj prvi napad u nastavku, ja mislim, dva puta šutirali na koš, pa Milutinov pogodio, ali je vreme isteklo. Sad malo čas je imao Jović, Stefan Jović, šut za tri koji nije pogodio. Tako da nedostaje nam malo sreće u šutu za tri poena, odnosno malo mirnija ruka, malo više preciznosti i malo bolja odbrana. Dosta nam sreće, odbrana i Dobrić. Uspeli smo da izbunarimo. Ovo je kao kad smo, čini mi se, protiv Litvanaca ili protiv koga beše, komentarisali prvu četvrtinu i prvih 15 minuta. Bukvalno i sada se isto dešava. Moramo da iz rudnika, bukvalno, da uđemo u rudnik i da iskopamo svaki poen. Tako je. Ali to je dobro, to može da bude dobro s jedne strane da u nekom trenutku, pa makar to bila i poslednja četvrtina, da kreneš u našem, evo sadina lopta i izgubljena odmah. Šta je? Kaka smena emocija u deliću sekundu. Da. Ne. To! Znači, ovo je sad faul za Nemce. Očigledan. Evo, molim režiju da je u nekom momentu uhvati našu proslavljenu košarkašicu Milicu Dabović. Da. Ako uspe da je uhvati, pošto ona skače. Mislim, sa više kamera odjednog bi trebalo, jer je neuhvatljiva. Kao na terenu nekad kad je bila Tako je. Na mestu organizatora igre. To je glup faul na dva... Na... Joj, kako... Eto, kaže da je glup faul. Probaš! Napravljen. Jebote Hitler! San... Istek napada, navijači, uzavrele su emocije. Poprosite našem uredniku, ovo je prosto euforija, delirium. Skandiranja i dobacivanja. Živ program, ljudi smo od krvi i mesa, tako da... Igramo sad finale, pa... 1-49. Dobre, ovo je... Tu smo, Tomke, tu smo. Jedan moment možemo. Tu smo, nije, da, nismo... Nije da zaostajemo, nije da smo u nekom velikom problemu, nego jednostavno navikli smo da gledamo ove naše da... Budu superiorni. Pa to, da vode, da prave razliku, da drže konce sve u svojim rukama, čak protiv Italije, da podsjetim, to je jedina utakmica koju smo izgubili, a u jednom trenutku smo imali koliko je bilo. 5-16 kako bilo. Razlike, da, i tad je delovalo da smo sve rešili. Jeste. Sad ne prizivam da nam se nešto slično desi, nego u kadru je i Katarina koja je, ja ne znam, da, Katarina i Milica su ono kao đavo i anđeo. Ova jedna skače, grize prste, ova druga je toliko potištena. Takva istorija mladog Nikole Jovića. Fenomenalni Nikola Jović. Mali me oduševio. Evo, Milica kaže da je oduševljena Mali. Kadena lopta, evo. Idemo! Ajde! Srbija! Rano je za egzibicije. Drži lop! Dobro. Ne znam zašto. Žurimo, mnogo žurimo, nismo koncentrisani. Pokušavamo sad da igramo s nekim egzibicijama i dodavanjima iza leđa, nema potrebe za tim. Bravo, Milutinov. Baš se muči, Milutinov je u gotovo svakoj utakmici do sada bio dominantan. E, nekaj. Ba, bez veze. Čak recimo protiv Litvanaca, Valančiunasa, gde se pretpostavilo da će tu imati najviše problema, on je i tu, kako to mladi kažu, izgrne. Ali večeras, odnosno danas, sada, baš se muči. Sad čekaj, Donić. Ovo su dve tačke. Sa ovu se čita, evo. Da. Šruder. Evo, Šruder, što ti je ostao. Samo da pogleda. Ninja Kornjač. Daj, poliran. Povredi se. Meni logično je bilo da je Šruder, ali ne vidim. Milutinov, ja i ne vidim da li se upisao, jesne. A Šruder, premijer je.
4 poena ima samo. Ali okej, ako je Šudović. To je stvarno dobro, ništa ispod očekivanja kada je on u pitanju. Poliran, bre, poliran. Tako da ovaj... Pitan ga je to, ali... Evo našeg Maka Guzurića koji proverava da li je sve okej sa NBA zvezdom i zvezdom nemačke reprezentacije. Kakav Folerand? Ja to dugo ne znam. Imamo našeg kolegu novinara i u domu, Gudurića, tamo je vrlo napeto. Sve vreme smo vidjeli. Jeste, mada nas je ovaj Gudurić tata zamolio kad se uključio jutro su u kolegijum naš. On nas je zamolio, kaže, naravno, vaša ekipa je došla u moj dom da prati utakmicu, ali nemojte da me dirate kako tehnicu traje. Tako je. I ne možemo ga dozvati. Nervozan, kaže. Pa to je ono što ti kažem, tako sam i ja navikao da gledam utakmice češće u takvom... Može samo faulo. Ali šta ćemo, ovo je prosto naša profesija i ne može se... Onda sam navikao da bude mnogo mirnije i onda sad ne znam kako da se ponašam u ovim situacijama. Ponovo gubimo loptu. Vidiš, sad bih ja možda opsovao da sam u nekom drugom ambijentu. I svaka čast. I bilo bi mi lakše, ovako pritisak ide na 250. Ne može. Ja osjećam koliko mi se stomak grči i koliko mi je ono... A to je zato što si gladna? Nije zato, nije zato. Imam zaliha, vidi se da imam, ali je nervoza. Evo, ne znam, jadno ovo kućište ispod mene, kolika je nervoza. Ne vredi, evo, Nemci su... Nemci idu na 4 razlike. 55-51 u ovoj momenti vodi Nemačka. Nemci idu na 4 razlike, sad se dešava ono što smo komentarisali, manje poena će biti u ovoj četvrtini generalno, ali razlog između ostalog je što su naši dali samo 4 poena za 5 minuta. Upravo si se. Te si upravo. I sada imamo Tomke ili u Vulina na Obilićevom vencu, naš kolegu, da nam kaže kako je tamo. Da vidimo da li je tamo uzavrela atmosfera, sigurno jeste. Ilija, da li nas čuješ? Čujemo se, vi nas dobro čujete. Čujemo odlično, iako i ovde buka. Kakva je atmosfera tamo, navijali se i vladali optimizam među našim navijačima? Pa mislim da optimizam baš prava reč, Vladimire, zato što okupljeni ljudi koji onako konstantno pristižu u sve većem broju, zaista su onako uzurpirali centar Beograda i jednostavno, eto, kao što možete i da vidite ovde veliki, zaista broj ljubitelja srpske košarke i generalno sporta, a isto kao što možemo da vidimo, igra se koš za koš, dakle, pomalo u grču pojedinim momentima deluju naši igrači, isto tako i Nemci, vidi se da ovo ipak nije baš bilo kakva utakmica, ovo je meč za prvaka sveta, za zlatnu medalju, tako da treba i to razumeti. Jedino što verujem da se svi ostali nadaju tu koji prate da bi možda mogli da stvorimo neku malo veću prednost pa da taj ulazak u poslednju četvrtinu bude malo opušteniji, ali Nemci se takođe ne daju, tako da zaista onako ujednačeno kao što možete da vidite, koš za koš i pre svega opet izražavam još jednom divljenje ljubiteljima sporta, baš su onako, i to ne samo ovaj deo koji vidimo, nego jednostavno ima ih svuda po gradu, zastave, obeležja, šajkače, zaista je lepo videti, podsećano na neka ranija vremena na Indianapolis i na Atinu, a eto, nadamo se da će podsećati i na Manilu uskoro. Jer imate možda neko od pitanja? Ovim dok su Nemci išli na 4 razlike ili dok naši promašuju otvorene šuteve, ali poletela neka čaša ili flaša ka podu? Besa. Pa nije bilo poletelih čaša ili flaša još, ali bilo je onih reči iz srpskog jezika koje nisu baš prikladne za naš program u ovom momentu, tako da. Ali možda će i da bude. Ilija, hvala ti. Čujemo se nešto kasnije. U ovim trenucima Srbija gubi sa 2 poena. Razlike, Nemci imaju napad, ali vidjet ćemo. Nadamo se da sledeći put kad se budemo uključili da će biti još veselija atmosfera i bolji rezultat. Tako je. Evo nas ponovo u studiju. Bukvalno ljudi ne mogu da sede, na nogama su i kolege, i Milica Dabović nije sela sve vrijeme. Ne, pa ovo je čista glupost. Zbog ovoga da se svira faul, neverovatno. Ovo je bio faul u napadu. Neverovatno. Ovo je bio faul u napadu ili je folirao. Ovo je bilo tehnička greška. Ovo je tehnička njemu. Na 10 sekunde do kraja napada bacio loptu, ofrlje, bukvalno što se kaže, i...
Nogom je on udario Avramovića, sudije su svirale faul za Nemačku i to bi bila tri bacanja, neverovatno. Ali je moguće ovo da se vidi. Naši traže challenge, tako da ajde da vidimo šta će sudija da kaže, ali ovi zaista, mislim, ovo stvarno može da bude jedna od onih sudijskih odluka koje ubijaju volju kod igrača i totalno... Ali mislim da zaista, evo, tražili su challenge, gledat će sudija ponovo snimak. Znači, Šreder je skočio sa jedne noge, drugu je ispružio kao... nije više Tanja Petrović sa nama da nam objasni koji je ovo karate potes. To je početak Maje Geri i početak vaše Gerija. E, da, ti si isto u tim vodama, tako da... Da, bukvalno koleno tako ide kada želiš da ispucaš ili Maje Geri ili nož. Ovo bi trebalo da se svira kao nameran faul Šrederu. Nesportski ili kako god se to sad. Kako je ovo uopšte dovedeno u pitanje da je Aleksa kriv za ovo? Pa zato što je Nemac, naturalizovani Nemac, odmah napravio grimasu kao da ga je pogodio projektil u nogu. I naš Aleksa imao to u moment, ali ne može da veruje šta... Evo, krsti se Aleksa, ne može da veruje. Lepo nam je Irena, da, lepo nam je Irena Čolović, njegova... Nastavnica veronauke objasnila kakav je neverovatno. Znači, ovo je stvarno skandalozna sudijska odluka. Da li je moguće ovo šta su oni sudili? Ovo je bukvalno skandalozna sudijska odluka da je Šreder skočio... Šruder. Šutnuo bukvalno Avramovića nogom i dobio tri bacanja. Neverovatno. Evo, ovo zaista. Evo, do sad nisam ni jednu sudijsku odluku prokomentarisao, iako smo ovde navodili da je bilo par nekih grešaka i spornih odluka, ali ova je skandalozna, bukvalno. Apsolutno se slažem. Ima Boga! Ima Boga! Eto, to su komentari, verovatno čujete, ako ne, neko dobacu ima Boga, zato što je Šreder promašio prvo. Šreder promašio. Šreder, da, ovo uz dve tačkice. Da, ovi naši navijači se šale pa na njegov račun, pa ga zovu i Šoder. Šoder ili Šreder iz Ninja Kornjača, ali... Ali evo, tri poena prednosti za Nemce, još jedno slobodno bacanje za Šrudera i precizan je NBA jaz, sadašnji jaz Toronto, tako. Da vidimo, ima li Srbije odgovor, Aleks Avramović je poveo loptu, dodao tamo ka mladom Joviću, pokušava tamo Gudurić, ali Nemci prave faul. Velika je nervoza, vidi se i... Milice, dođi kod nas malo, molim te. Vidimo da, evo sad Milice će napraviti... Jao, Bože, ne vjerujem. Naš trener Dragan Milić. Mislim da je i on tu sada došao da isprati. Milice, ovo su mi dva omiljena lika. Eto. Ne znam kako to da shvatim. Kao mene. Pa kao ono, ne priznajem. Gde si ti trenačino? Brate, ljubi, brat, si trenačino. Brate, iskreni i direktni. Milice, šta kažeš? Nemci stisnuli odbranu. Ma nije istina, nego pravimo glupa greške. Samo šest poena u nastavku. Samo šest poena. Šest, četiri. A samo šest poena u nastavku, da. Pa dobro. Nije to. Sve dok je rezultat ovako... Uf! Mali, dobro igra, ali sudije me ne vide. Ovo je sada, ja mislim, najveća prednost bilo koje ekipe u toku utakmice, plus šest. Sudije su... Kako si ti videla ovaj sad prekršaj? Videla sam da su sudije njihov šesti igrač. Eto, to sam videla i to me nervira. Ne puštaju momke da igraju normalno. Kako si ovo pa badalo? Daj ne zajebavaj. Nemoguće. Dobre, pa ništa još nije izgubljen. Ima 13 minuta. Oni su ludi, Bože dragi. Nemoj sad. Još 13 minuta.
Imaš nebitan je rezultat, ima još da si igra koliko hoćeš. Tako to obično biva kod nas, čim rezultat nije kako treba, atmosfera od male luja, ide pa, se, svi kritikuju, svi ide se sada odmah u drugu krajnost. Imaš komentar zato što želiš da je sve drugačije, ali šta radimo? Ne možemo se složiti, ne možemo složiti sa kolegom Mađusom, zato što svakako, barem ja, Milutinov, jedan od momaka koji je najzaslužniji što smo i stigli do ovde. Znaš šta, u bonusu smo, tako nas brzo ovaj sudija ubaca u bonus i onda momci, znaš, igraju tako u nekom grču. I tu odbranu koja je bila mnogo agresivnija. Ali evo vidiš, ovaj, opali mu bananu i dotakne loptu, oni sviraju tri penala, mislim, smiješno. A njemu zabije šaku, nogu više, ne znam ni šta. Glupost. Avramović i Davidovac ne mogu se pomiriti sa odlukom sudija. Kolili su ih, ali džabi. Šta je tehnička? Hladno je tehnička greška. E, ovo je ono, sad Jovana, dolazimo u ono dela što sam se ja pribojavao. Da može da se desi, a to je da neko ode, evo Nemci imaju priliku da odu na, i otišli su na 9 razlike. Milice, mi bi te ponudili da sedneš, ali sve vrijeme si stojiš, tako da nam je jasno da ne želiš, ne možeš. Vrlo je važno kako ćemo odigrati ovih 3 minuta. Pa dobro, vrlo je važno. Da, 3 minuta su važna, a ovi ostali 10 treba da se igra kao da nam je posljednja utakmica na svijetu, na planeti. A i oni su sad u bonusu, tako da treba da idu non stop unutra na 2 penala i to je to. Tako je. Sve to tako deluje lako, jednostavno. I... Ovo je, da, ovo je baš, kao što Anđuša kaže, šahovska partija. Sad nema, kad smo već zaglibili, sad pametno ispuštamo se. 3, 2, 1, Bogdanović, ovo nije bilo pametno. Da. Ovo nije bilo pametno baš, ali je Davidovac izvukao. Ali nema potrebe da se šutira, ljudi, kad je bonus, onda se ide unutra. Zašto nesigurni su na šutevi? Nemamo uopšte šut. To mene nervira. Tako je. To me nervira, bre. Milica zna kakav je ovo pritisak i na njima. Iskusila je to mnogo puta na svojoj koži. Eto, najkompetentnije je da nam kaže i da nam dočara šta se dešava i u njihovim glavama. Tačno se sjećam svaki put kad stanem na ono bacanje. Hoću pre bacanja da se ubijem. To je ono najgore, bezbroj ponavljanja. Ova bacanja šutiraš sam si kao duh. Da. Sve ti je u glavi. Ne vredi. Kažu da je to najteži šut u košarci. Pa jeste, ali znaš šta, najgore, tako je, najgore kad promašiš bacanje. To kao duh si, razumeš? I onda još promašiš... Suzi obruč na kraju. Au, uf. E, ovo nije dobro. Sad smo već u problemu. Ovo baš nije dobro. Sad se odlepili. Dobre, svaka im čast, da lepo od toga skidamo. Milane, da li bi preuzeo malo? Pa... Da nam iznerviran je. Ne, lako je sada pametovati. Mislim, svaka čast našim momcima i dobro stigli, nema šta. Nažalost, ono što je selektor Kari rekao sinoć, i što sam ja pustio između ostalog u dnevniku sinoć, oni su fizički mnogo jake ekipa i to se sad vidi. Jeste. Veliki su, da, dominiraju. I dominiraju, bravo. Videli ste Milutinova koji ne može da unese njih, što je mogao, na primjer, protiv Kanade. Protiv ovih ne može. I to je problem. Očigledno, dobili smo tu snagu plus na Šrudera koji je super raspoložen. Nažalost, protiv nas je proigrao, ušao u ritam. Ne možemo da ga zaustavimo. Bravo. Kida. I to je to. Mašina. Mašina, da. Vodi tim do pobjede. Da. O, i on je istinski lider. A, na primjer, protiv Amerikanaca je briljirao i Opst, koga sada nema. Mislim, dva koše dao samo. Šta uraditi sad? Kako dići frku? Šta, izvini? Reku. Ima realizma. Da se sve lađe potonule. Kija je uložila veliki novac. A šta ima? A, sve u svemu, koliko je to sa Tomke? 64 prema 53. Da, 11. To je jako loše. Odlepili su se i sad je teško. Sad nam je potrebno... Potrebni su nam sada raspoloženi Bogdanović, Gudurić. Kao ono, ne znam da postoji. Ako može, još neko. Vanja Marinković. Morao bi neko. Vanja je dao svoje i njemu svaka čast.
Nikola Jović, eventualno. I nekako da probamo da odbranimo barem dva ili tri napada u nizu. Bravo. Pa, ovo je mogu da je sviram faul. Ne vreti. Sudije nas definitivno evo brzo danas ugnišu, ako mogu tako da kažem. Dva šuta, ajde. A uradili na sudiju? Nije ni da mi briljiramo, ali sudije su... Dobro, dobro, idemo energije, gore, sad ćemo mi. Do duše, imam do duše, posle ovo što Ranko, šta kaže, Ranko, šta kaže tvoj sagovornik? Ja bih vratio. Pa vidjet ćemo da li će konferencija Pešića ili će igrači, a Pešić na poslednju, mislim, to ćemo da vidimo. Ajde da ostanemo pozitivni i da pokušamo da verujemo naše momke jer su uspeli da preokrenu ceo to. Evo, u svakom slučaju, Tomke, da li možemo? Da li je ovo... Je li ovo bilo za 3 poena, faul? Nisam dobro vidio. Farkaš, ajde, možeš li da onako... Da. Da, ovo je... Predočiš našim gledalcima koliko je sad teško... Evo Ranko sada priča vratiti sa, se gde je stvarno treća četvrtina, koliko smo dali 6 poena, ništa nam ne polazi za rukom, ni u napadu, u odbrani, malo se to raspalo, lako nas probijaju. Koliko je sada psihološki igraču na terenu teško da se vrati u meč? Pa znate kako, kad nešto moraš, obruč se obično smanji, a kad sve ide, onda ide i ulazi. Tako da je izuzetno teško, mislim da trebamo da idemo napad po napad, da zaboravimo razliku koja je trenutno. Lakše je nama pričati ovde nego njima vruće glave da to urade na terenu, ali trebali bi da idemo odbranu po odbranu, napad po napad, da zaboravimo i da postepeno smanjujemo razliku, da ne uđemo u jurbu. Mene iznenađuje hladnokrvnost Nemaca jer oni celu utakmicu igraju u kontinuitetu dobro i podižu taj stepen igre, dok mi, eto, kažem, pali smo i nadam se da će sad se okrenuti situacija na kraju, kad bi bar ušli sa jedno 6 minusa, to bi nam dalo mnogo veću šansu da na kraju i triumfujemo. Da prvo komentarišemo i one dve situacije, evo, sedeli smo ti i ja, komentarisali smo, ne znam da li su gledalci čuli, prvo onaj faul pri šutu za 3 poena nad Šruderom Aleksija Avramovića nije delovalo i pored challenge-a. Tako je. Više je delovalo kao faul u napadu. Kao faul u napadu i faul nad Milutinovom koji nije sviran. I tako to je automatski 7 poena. A evo sad je razlika, nažalost, opet 12 poena. Ali moramo priznati da Nemci dobro igraju. Nažalost, igraju dobro. Sad je 12 razlike. Da, evo sad su dali Nemci trojku. A, 12 razlike gubimo. Poslednji minut je treće četvrtine. Ništa, Nikola, kao što si rekao, da zaboravimo šta, da zaboravimo je, bilo. Šta je bilo. Imamo još 10 minuta. Dovoljno je da se okrene. Apsolutno. Hajde samo da krenemo novu utakmicu. Evo, možda ulazi ova trojka. Neće. Hajde da pokušamo. Dobro. Uspeli smo da izrovarimo jedan poen pod košem, što se kaže. Petrušev, koji ima solidnu rolu. Izuzetno, dobro je. Dobro je odigrao i u prvom poluvremenu. Treba nam odbrana. Treba nam odbrana. Znači, evo odbrane. Ali zadržaš je loptu i laki poeni. Ipak ne. Neverovatno. 18 sekundi, ajde odigramo ovaj poslednji napad, bar. Da. A, malo sada kao da ih i hoće lopta i te neke situacije tamo, 50-50, uvijek prevagnu na njihovu stranu. Ide sve u njihovu korist. Ovo je jednostavno četvrtina njihova. I nekako sve se okrenulo protiv nas. Da, definitivno treba da zaboravimo ovu treću četvrtinu što pre, da igrači hladne glave uđu u poslednju i da bukvalno to doživimo kao novu utakmicu u kojoj ulazimo sa hendikepom od 12. Ajde, nadamo se da ćemo poentirati u ovom poslednjem napadu 18 sekundi. Sada je svaki koš kao gol, je li tako? Apsolutno. Apsolutno. Ne znam čija je lopta u zadnjoj četvrtini, ko ima posed. Nadam se da imamo mi. I to bi bilo značajno. Neće ni polaganje. Dobre. Dobre, ajmo sa. Dobro, šta je tu je? Šta je tu je, ovu želimo da zaboravimo. Dali smo koliko, možda 10 poena u ovoj četvrtini. 10 poena. 10 poena u četvrtini. Kolega Vladimire, da li bi se uključio? Evo, komentarišemo ovde. Loša četvrtina za nas, samo 10 poena. Stao je napad, odbrana opet popustila. Imali su Nemci neke lake koševe.
Imali smo i te dve sporne sudijske odluke, evo i Nikola kaže, to je nekih 7-8 poena promenilo rezultat. Pa tačno je, mi smo komentarisali, odnosno na polovremenu, pred početak treće četvrtine, ja sam tad rekao, cela prvo polovreme je bilo maltene u egalu, niko nije uspio da se odvoji na više od 4 poena, 5. I rekao sam tada Jovani da se plašim samo da ne bude Nemačka ta prva ekipa koja će dode na 10 razlike, jer bojim se da bi to mogao da bude trenutak kad se prelamaju stvari. Da, komentarisao sam ovde da je bilo i u prvom poluvremenu nekoliko situacija koje su, ajde da kažem, bile možda sporne ili greške ili nešto, ali mi je apsolutno najdrastičniji primjer onaj faul nad Šederom i tri bacanja koje je dobio gde... Gde su ja mislim, challenge i pregledavanje snimka. Tako, gledali su snimak, meni je po svim parametrima ono faul u napadu, jer je on namerno ispružio nogu, namerno udario Avramovića. I prosto je neverovatno, kao neki napadač u fudbalu kad iznudi penal tako što ono pruži nogu pa zakači protivničkog igrača i onda to sudija ne registruje. Tako se i ovde desilo, što mi je potpuno neverovatno. Ova trojka isto pred sam kraj, ovaj poslednji poen Nemaca je isto nešto što onako ubija u pojam igrače. Čini mi se, jer to je... I ovo što ti kažeš, zato i postoji challenge. Da. Challenge postoji da bi se proverilo i da bi se donela odluka. Nažalost, oni su, dosta ima sudijskih grešaka i koje su nehotične. I to su i Slovenci pričali, jednostavno oni ne znaju. I mislim da na tome treba da se poradi, da pogotovo na ovakvim takmičenjama se dovedu sudije bar za četvrt finale, polufinale i finale koje su vredne renomea takmičenja. I to je ono što i ove igrače nervira, jer takve neke sitnice, kažem opet, i da su nehotnične, remete tok utakmice. Ja mislim da nam je jedina šansa da u nekom trenutku se na brzinu vratimo. Znači, kad bismo uspeli da vežemo 7 poena, 9 ili tako nešto, bojim se ako budemo morali da, što se kaže, da bunarimo 9 poena razlike, da se vraćamo sporo i postepeno... Evo, zakucavanje, sjajno tvarenje, izvinite, sjajno tvarenje. Da će u nekom trenutku ipak ponovo Nemci uspostaviti kontrolu, ali ajde da se nadamo. Ajde se nadamo. Počela je poslednja četvrtina. Počela je dobro. Kija nam javlja da naši ljudi u Čikagu kade već tamo sve da je ludnica. A uzavrela je atmosfera ispred Beogradske arene. Svesni su navijači da sada je potrebna svaka vrsta podrške. Kolega Cele Čubrilo, da li nas čuješ? Neću vodu nekako. Neću, čao. Jedva vas čujem, ovde je baš tako kako ste rekli, uzavrela atmosfera i dalje se navija. Nakon svih ovih nepravednih odluka sudija, evo, pitaćemo i na licu mesta jednog od najvetrenijih navijača šta misli o dosadašnjem meču. Pa boga mi napeto, gube se živci ovde, ali mislim da treba da nam proradi igra u reketu da bi ovo mogli da dobijemo. Ne može samo bekovi da rade, znači Petruševi, Milutinov moraju da se otključaju i eto, mislim da je to neko rešenje. Ko je omiljeni igrač što se tiče naše ekipe? Pa Avramović je ono skupio sve simpatije, tako da on, ali i Bogdanović. Koliko je nepravedno bilo suđenje do sada? Pa bilo je, ali bilo je i za nas nekih odluka, tako da ono, mislim da ne treba to komentarisati, treba da igramo kako znamo i to je to. Da, upravo to, kako smo i rekli, ono što treba takođe napomenuti da ovi ljudi ne igraju niti za novac, niti za karijeru, već isključivo za ugled naše zemlje, a mi ostajemo ovde i dalje do kraja, do pobede. Studio. Hvala. Hvala Cvele. Hvala Cvele, nadamo se da će biti bolja atmosfera i ispred arene i ovde kod nas u studiju, odnosno u desku. Sada je onako, rekao bih, tipična situacija za nas. Za nas Srbe, kad gledamo utakmicu, sada već kreće mnogo naglas, onako kritika, omakne se i neka ružna reč, ali opet ajde. Nemojte nam zameriti, verujemo da i u vašim domovima isto. Pošto sve radimo sa emocijom, na kraju krajeva ta emocija nas vodi i do velikih uspeha, tako i sada se sa emocijom prati kad rezultat ne ide, ali ne zato što bilo koga navijači ne vole, nego zato što svi žele najbolje. Naši se bore, bacaju se po parketu, rade sve što je u njihovoj moći, ali jednostavno nedostaje malo sreće. Tomki, imamo još jednog novog sagovornika.
Da. Ovaj, sa nama je samo trenutak. Ja ne znam da li neka kamera će moći ovde da... Ne znam da li će neka kamera moći do ovde da uhvati. Sa nama je i košarkaški trener Dragan Nikolić. Da li ova trojka vraća nadu? Možemo nešto da uradimo. A dobro, neslušana slopta u trećoj četvrtini, neslušaju ni sudi, apsolutno je to sve na strani i sreća i suđenje na strani Nemačke. Kvalitetna su reprezentacija, ovo nam treba, ovake odbrane Avramovića nam trebaju. Naravno da Bogdan koji je zaustavljen, cela koncentracija Nemačke odbrane u trećoj četvrtini je bila na Bogdanu koji je briljirao u prvom poluvremenu. U drugom su ga zaustavili, nedostaje Milutinov, očigledno su ga do savršenstva skautirali stručni štab Nemačke reprezentacije, ali kažem, evo, došli smo na minus 9, imamo posjed, ajde da verujem. Šta je potrebno u ovih preostalih 7 minuta da uradimo što nismo do sada, s obzirom da definitivno šut nam ne ide onako kako smo navikli i kako smo se nadali? Stao je napad u trećoj četvrtini. Ovo svetsko prvenstvo je pokazalo da se igra dobra napadačka košarka, mnogo bogatih utakmica i ovo prvo poluvreme zaista bilo bogato i brojem poena i kvalitetnim rješenjima u napadu. Zaustavljeni smo, evo smo na minus 7, zaustavljeni smo apsolutno u trećoj četvrtini i treba nam tečniji napad. Računam da su 2-3 lopte stvarno izašle iz koša, gotovo da bi bio egal, ali ajde, evo, vraćamo se. Minus 12, bio i nemački posjed, evo, sad smo na minus 7. Pa ove tri stvari koje su se desile za redom bi bilo super da se ponove bar još jednom. Trojka, ukradena lopta i onda taj koš iz reketa dole gde nam je falilo. Ajde, da vidimo šta će biti, to su naše želje, da vidimo šta će biti na terenu. Da, zavisit će od kriterijuma do kraja. Nemci, pretpostavljam da će do kraja da nam troše to vreme u napadu sa preuzimanjima. Veliki su stvarno jedna izuzetna reprezentacija. Ali ajde da se nadamo da će Bogdanovi i Gudurićevi šutevi da nas vrate u potpunost. Nadamo se, gledamo zajedno, nerviramo se zajedno. I navijamo zajedno. Ili će da bode nešto ili neki lek za smirenje, šta je otvoren. Kaži mi, kažeš samo da nas sudije puste da igramo. Da, pa samo da nas puste da igramo. Ne sude ove glupe faulove, ne izmišljaju ih. Puste momke da igraju, pa ko je bolji, on će da pobedi. Ili ko ima malo više sreće. Ali ima još nade, 7 minuta, 22 sekunde. Mi nismo gubili nadu, ni na 12 razlike. Znači, ko će Srbi, ko gubi nadu? Evo mi padamo malo navijački, znaš, zašto ćemo da to bude bolji rezultat. I da vodimo, ali samo agresivnija odbrana. I to je to. I idemo do kraja, idemo jedan na jedan, pičimo, igramo se sa njima. Meni kuva, stomaku, ne znam kako je tebi. I meni kuva. Ali kuva. Ali ajde da vidimo šta ćemo uraditi. Kao da su se malo digli, da ti se čini tako u ovoj poslednjoj četvrtini? Pa znaš šta, kad nemaš šta da izgubiš na 12 razlike, onda je pucaš do kraja, ide. Ginješ. Tako da idemo, momci, do kraja i ladne glave. Je li to ta petorka koju bi ti sad u ovom trenutku? Ma, jeste. Jeste. Ali ja bi više odbranu, ja bi agresivnije, razumeš? Zato što oni pucaju preko ruke, njima moraš non stop da dišeš za vratom. Joj, Milice. 9 razlike, a nije to ni malo. Ali 7 minuta. Bravo. Idemo, Srbija! Ja mislim da Aleks igra košarku života. Mislim da košarku života. Vučko, kako se osjećate sada? Ma ja se osjećam odlično. Da, dobro. Samo da mi pobedimo. Pobeđujemo. Evo, Stepa će da nam bude Amajlija. Ajde, Stepo, donesi nam sreću. Ajde, Stepo, sine. On je dobio ime po ovima, po onome što je pobedio Nemce. Ajde, ne puštajte ga! To! Rekao Stepo! Stepa, Amajlija! Stepo, dojmo do! Ne, ma ne! Pa ne može da ide, ne može! Ne vredi, gde nam je Stepan? Ne može jedan na četiri, ali ne može! Treba da stane, jer šta ide bez veze? Jedan na četiri, levu ruku. Ide i to levu ruku, bez veze ide. Za šta je to je? Naša. Jevo, naša! Naša! Da će se jedna odbiti na nas, evo ovde. Naša jebote! To! Ajmo sad, braćo! Malo pre si pominjao, bio si malo kritičan prema... A, malo!
izgleda da će biti, ne, izgleda da će biti faul u napadu. Napadu čovjek, ovo je lud, je. Faul u napadu sudio zbog ramena. Pomero se ovaj. Pa pomero se niđe faula, nije vidio. Šta ti kažeš, Milice? Šta ti kažeš, Milice? Kažem da trebaju da nas puste da igramo, a ne da sviraju ove gluposti. Faulu napadu, čoveku kreću, nema šanse. Reki, malo pre si pomenuo da Milutinov mora bolje da je podbacio. Ovo je petorka jedna jedina koja može da nas vadi. Ova banda nas krade i pravimo gluposti, ali ako dođemo na pet razlike, pet minuta do kraja, evo sad je, kako zove, sedam, dobit ćemo utakmicu. Evo je, njima se skratila ruka. Skratili su. I opet dobijaju faul. Jebem li mu majku, razumeš? Razumeš? Jebem li mu majku portarikansku, u meksičku? Tužno. Da sad sudiš? Ajmo, Gordane! Ne, ovo je definitivno Srbija protiv Nemačke, Srbija protiv sudija. Šta sad sudiš, bre? Celog sveta će dobiti. Nemamo sudiju ovde da nam komentariše, ali vi kao trener apsolutno ste kompetentni. Vidi se da nas kradeš. Kakve su ovo odluke? Počeva od one trojke Šedera, odnosno tri bacanja, kad je dobio u trećoj četvrtini, sada evo za redom. Najviše diskutabilnih odluka na INA šampionatu, ali posebno na ovoj utakmici. Uglavnom su sve naša. Protiv nas. Bravo! Našli smo petorku, našli smo igru. Ima da odlučuje poslednji šut u utakmici. Ajde. Ajde. Da vidimo koliko možemo. Ako damo koš iz ovog napada, čini mi se da se vraćamo u potpunosti, pre svega psihološki. Ide trojka! Kreću Nemci i vraćaju to. Evo, Aleksa deluje. Jedan od najviših igrača na parketu, nije baš bilo očekivano da bi on mogao ovako. Milice, ne vredi, neće nas, pa nas neće. Na dva pojena, pet razlike. Ali svaka lopta se odbije do njih. Svaka lopta je njihova. Šta bre, tri ili ništa? Pa kak je, bre? Treba dva pojena, 6-6-1. Ma ja je. I to što kažeš? Hajde, naša. Šta svira, pičku materinu? Kolega, šta misliš? Tri minuta, 50 sekundi. Ma neverovatno, znači malo pre, ne šutira se trojka, ide se na dva razlike, da je baba deda. Bilo bi 76-71, dobra odbrana, koš, i idemo, poslednji šut odlučuje u poslednji minut. Znači, ne šutira se trojka, ćoška, tri i po minuta do kraja. Ne šutira se trojka iz auta. Šta je tu? Ali nesporno, sve se odbije do njih, sve, svaka lopta je njihova. I jaki su, i dobili su Amerikance, i sudije kradu, i cela nacija uzela da histeriše, poremetila ih i... Dobric se odmah povredio. I tako dalje. Neće oni da pogađaju. Evo, nema, ovo je nemoguće. Naša lopta, dobro, ajde, ajde. Idemo sad! Ajmo sudija! Još nije sve izgubljeno. 3 minuta, 33 sekunde do kraja. 7 poena prednosti za Nemce. Lako je reći, sad ima adrenalin u telu. Ne može on to da pogodi. Ne vredi. On to može pogodi u Zvezdi, ovde može on da pogodi malo Morgane. Ne vredi, Davidovac je upravo promašio. Ma ne može on da pogodi ovu utakmicu. On nema veze sad. Srebro kao zlato, ali daj Bože, još gotovo. Nervoza je prisutna i kod nas, verujem, i kod vas, dragi gledalci. Naša opet. Ali evo, ponovo uspavno se odmijenje. Evo, idemo! Da. Nova rezultat. Čuti. A i oni. Kaže Milica, i ne vredi, kakva greška. On drugi put radi ovo na utakmici. Naših momaka. Ali da ume bolje, ne ume. To je to što. Drugi put radi ovo. Znači, kao da nije normalno, baca tu dijagonalu bez veze. Još, kad bi sada uspjeli se obranimo da realizujemo napad... Milutinov nije mogo ništa ovim centrima. Dobre, neverovatno, faul u napadu. Faul u napadu, dobro, ajde, bar nešto. Milica. Ajmo sad trojka, faul u napadu. Ajmo sad trojka, 76-72.
Ovo, znate šta treba da se desi? Evo sad trojka 76-72. Ovo je poslednja šansa. Ovaj napad je poslednja šansa. Nije ovo ekipa koja ima toliko iskustva da bi nešto drugo uradila ako ne iskoristi ovaj napad. No. Zapamti, kolega, odlučuje poslednji šut. Na 15 sekundi do kraja će odlučivati šut. Pa dobro. A ako ne damo sada koš, džabe ti poslednji šut. Ajde, se Manja nadamo petorka. Da hoćemo, ajde, se nadamo da će to biti... Dović na četiri. To... A ne troši vreme, idi unutra. Da, bio on kamen, blokira ga. Ovo Jović nam šutira. Sine, kako tako, brate? Pa je kraj. Ne moguće da smo. Jović danas katastrofa, Milutinov katastrofa, dobro, to je to. Izvini, molim. Svetsko srebro kao zlato, svak čast. Eka, brat. Okej. Okay. Delo da je to. To je to. Nema gotovo. Izgorili smo u želji, izgorili smo u... Pobedit će Novak, pobedit će futbol, pobedit će odbojka. Najrizičnija je bila košarka i to sam znao. Pobedit će futbol mrtvo Litvaniju. Evo, u režiji je euforija i dalje verujem da mi nešto možemo u dva minuta. U grupi, alo. Evo ti da vidimo. Finala, ovo je nenormalan uspjeh, to nema šta. Znaš koliko smo? 6 ili 7? Tako je. 76-69. Od tada nismo dali koš 7-8 napada za redu. Odbranili smo sve. Jednu trojku smo slučajno primili. 3-0 rezultat je jedno 4-5. Oni ne pogađaju. Oni su stali. Ono što si rekao, oni su stali. I umesto sada da smo dali 4 laka poena, 100% preokret. Ja umirim od smeka da nisu otišli na plus 20. Evo možemo da čujemo šta kolega Andžus i naš gost Nikolić. Pa sve vreme nam se Nemci nude, bre, sve su promašili živo, međutim mi ništa nismo dali, ono što kaže Gagi. Jesi mi dali nešto? Ide Lokari! Ništa. Ništa, ni s polja, ni pod... I... Kari sada drži predavanje. Ajmo, Kari! Bogdan se sakrio, Jović mali promašuje, Milutinov danas u kontraritmu i td. Davidovac ne može da pogodi vola. Da, sve ono što je išlo našim očima. Sve što je išlo, sada... tako je, bravo. Ali hvala Bogu da je to u finalu, da nije bilo u četvrtfinalu. Da. Ne bi ga videli. Malo bi više ležali Amerikanci u finalu. Ne, mi bismo od Amere izgubili 30 razlike, ali bi bilo glamuroznije finale. Šta? Pa ja sam za Amere navio. Ja sam navio isto kod Gagi. Amere? Pa oprali bismo i 200%. Pa oni, lač protivnik. Brate, oni na treningu slušaju muziku, zabavaju se. Ovo im, ali ne, ali to, ovo im je već danas treći poraz na šampionatu. Bi bilo... Ube oni utak. Pa to je C team Amerike, kakav C. Nama Nemci ne leže. A nisu ovi napisali, ima. Okay. Anthony Edwards i... Adresu ima. Bi bili. Da, zezaju se. A i da izgubiš ono finale sa Amerikom. Ovo, da, naravno. Ovako će da bude plakanje umesto slavlja, bre. Da. Ali to je samo što nismo realni. Mislim, Nemci su mnogo, mnogo, mnogo dobri. Ozbiljna reprezentacija. Mnogo dobri. A nažalost, prognozirao sam pobedu Nemaca, ali... Pet igrača iz NBA vrhu. Ali kako se zove... Ovo srebro je kao zlato. Jedino ne valja što sam bez veze pogodio. Opšu. Ajde, kolega Andžus, imaš 2 minuta. Košarci je sve moguće. Ajde, šta? Ne, pa bit će 2-3 razlike. Ajde da vidimo. Kako su rekli danas. Ali nemoj trošiš vreme, nego ide na koš. A bio on kad bi mogo da pobije. Sve dok sudija ne kaže da kaže. Bravo! Ajde, dobre. 6 razlike. Evo idemo 6 razlike. A, Milice, nemoj da bude šut u 15 sekundi, Milice. Evo, naša urednica Ivona je rekla, nemojte da ih otpisujete. Evo, nećemo ih otpisivati. Idemo do pobede. Ajmo ljudi, šta ste se ukipili? Idemo. Ako nama da pričamo, oni moraju pogađati. Milice, naravno, oni treba morati pogađati. Neće da muđe. Tako je! Idemo! Idemo! Trojka! Ja samo navijao za trojke. Ali tri bacanja! Idemo! Idemo! Jedan napad da smo Dejane dali. Ali vidi, nisu ni oni dali. Jedan napad. Milice, jedan od 7 napada da smo dali. Jedan da smo dali. Čujete šta kaže Gagi. Jedan od 7 napada. Ja mislim da je 7 bilo. Ne mogu da uđem ovo, da može neko da mi uđe u... Jel imaš da uđeš da vidiš koliko za redom nismo dali? 69 od poena. Do 72. Koliko smo napada za redom promašali. Samo pogledajte. Ne, ja mislim 7. Čekaj. Samo pogledaj broj napada.
ubode sa tri. Neka ubode tri. Ajde, ali... Pazi šta si rekao. Ej, vidi, ubode ali tri. Igramo na kraju junački, to mi se sviđa. Bravo! Bravo, ajmo, ima još... Idemo! Znaš da smo promašili od 69. poena do 72. Sedam izgleda. Evo, sad će da mi izvati. Živnuli ste na jaj. Jedan da je ušao. Ajde, brate moj, ajde, sjajan si, kralju. Ovo su odlučujući trenuci utakmice. Avramović, ako pogodi, vezat će šesti poen i vratit će Srbiju na samo tri razlike. Još jedno batanje, molim vas, molim vas! Molim vas! Ajde, ljubavi! Ranije da promeni Davidovca za Bogdana, imali bismo jedan koš u napadu. Sad smo svi pametni, znaš, ja samo analiziram. Sad smo svi pametni, znaš, ja samo analiziram. Možda ne bi ono za gdje sve za to. Lopta, s obzirom da je malo za kraja. Ono sve za to. Srbija! Oduzeta lopta je još jedna trojka. Samo na to nije da vam produžeti. Pa ćemo produžeti da ih spomenu. Samo to. Ja ti kažem, Nemcima je falila. Ajde, Kija, molim. Evo, Kija, gdje si bila cijelu utakmicu, vidiš kako tu univerzum čuo, ajmo trojka, nije trojka. Ajde, lepo, sviđe. Morala sam da se isključim, zato što sam previše navijala, pa da ne remetim program. Tamo sam, tu sam i javljam se ili sa suzama, radosnicama ili... Ajmo! Vidjet ćemo, ajde. Neka budu suze radosnice, neka budu. Ajmo za školovanje. Tako je, ajmo. Gledamo se dole. Dobre, šta ti je? Pristaje mi na produžetku. Srbija! Bravo! Sam dobro ekipu napravio. Vratio sam neke Nikšića, Nebarovića, Spasovića. O, evo, srpsko-grčka. Vidimo, minut 21. Tri poena, još smo u igri, Milane, još smo u igri. Da. Kad budeš na... Evo, Vučko, ovde. Mi smo u preigri, crkvi. Tako je. Gde je Stefan? Minut 21 sekunde do kraja. Ajde, dođi, Nemačka ima napad. Ajmo, Majlija. Rašić će braniti u svojoj polovini. Idemo, bravo! Jao, bravo te! Bravo je, bravo! Lako, ajde, ovo moguće! Jao, majku joj! Na dvojku, na dvojku se ide. A Gudura bio bi najjači, jebe! Jel su u bonusu, jesu? Pa daj njemu, jebote, baci mu loptu. Baci! Poštovani gledalci, ne možete da verujete kako je. Gudura, baci mu loptu! Milice, imao Bogdan kad mu je marno loptu. Mogao je da ga isfolira na nama. Nemci sada imaju ponovo. Mislio sam da će da padne nam ovaj dome na nama. Ali daj, Gudura, daj mu loptu da da koš, jebote, pa krenulo ga je. Ima samopouzdanje. Ko je bio čašto, nisam vidio, Gudura? Gudura je šutnuo. A misliš ovo je bio sam? Vidite kako je situacija. Pa da! Pa krenulo ga ima, razumeš, muda sad ko avion. E, ovaj neće da pogodi dva. Evo da vidimo, kolega Anđus kaže da ovaj neće pogoditi dva. Nadamo se da je u pravu. Da vidimo. Neće da pogoditi. Prodaje i drugi! Nije sve gotovo. Ima još nade za naše momke. Ileće srce. Posle toga odbrana... Ima i ona naša uvijenica kaže ima. Tom će stupno da kaže da ima nade, da li se slažeš? Evo, ovo je sada napad od kog zavisi da li ima nade ili nema. Dva poena i onda odbrana i šutiramo... Dvojka, trojka, šta god, samo da damo koš. Četiri razlike je... Vrlo bitno, vrlo bitno. Makar dva. Uči faul je bilo. Izlazi lopte iz koša. Sudije protiv nas, sreće nam nije saveznik u ovim momentima. Da li moguće da neće ova lopta ovoliko? 40 minuta neće, bre. Što nisi položio lepo? Ne, vero, ovde ga poremeti. Kako nisi dao? Ali imao si čisto. Imao si čisto. Ne, vero, vada. Ovo je bila pobjeda. I ga promašim. Ovo je bila pobjeda. Ajde vidimo Gudović. Nešto kažeš, odbranimo mi dobro. U njegovom domu je sada i naš novinar koji prati sad sve dešava. Ajmo Gudura. Tako je, tako!
Idemo, idemo, idemo. Stres samo tako. I kako je nama na utakmici. Napetost. Izludilo. Izludilo. Bravo! Evo, dva poena, tu smo. Odbrane sada pretpostavljam ključni faktor. Samo sada kada bi smo. Sad je biti ili ne biti. Ludnica, ludnica, drama, poštovani gledaoci. Nemoj mu davati takve lake. Ušla je 21 sekunda do kraja, 4 poena. Treba nam brz napad, treba nam bila bi idealna trojka i faul. To je idealan scenarij. Kako se otvori? Za 3 poena faul. Brzi je napad svakako. 3 poena faul. Ali treba da 3 poena. Može i 2 poena faul. Dobro, čekaj da vidim, čekaj da vidim. Uf, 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 uf. Ne vredi, stvarno je majstor ove igre. Ne možeš mi ništa, ne možeš ništa. Nema ljutiš. Aleks odigrao fenomenalno i napad i odbran. Brat, jedan na jedan ostao ovaj brat, ne možeš ništa. Nada umire poslednja, 4 poena, 21 sekunda. Poštovani gledalci, Gagi, nervoza. Šta je sad idealan scenarij? Trojka. Trojka i faul. Sigurno će biti akcija za brz šut. Trojka, faul, oni maše jedno bacanje i šutiramo trojku za pobedu. Ali sad treba pogoditi trojku. E sad, izvini, Jovana. Da li sad postavite akciju za Bogdana ili za Aleksu? Ja ne znam. Aleks je u ritmu, a Bogdan je Bogdan. E, aj sad. Ili za Gudurić. Ili za Gudur. Ajde, nadamo se da je Kari prepoznao šta treba da uredi, da će to biti. Nema sad tu više Kari, ništa. On između sebe sada. Tu su tri šutera. Ko se osjeća najbolje? To je to, da. Pa Aleksa se osjeća najbolje. Tu više nema. Preuzimaju. Tu više... Malo pre Šeder preuzeo odgovornost i to je to. Zato ga imaju. Udora! Nije nego Aleksa. Jel Aleksa? Aleksa, idemo. Aleksa. Ne, wow! Ej! Jebano. Gudurić je tragičan utakmic. 13 sekundi, 13 sekundi. 13 sekundi, 4 poena. On kad bi znao, on bi igrao za Lakers-e, ali je Alan mu vera na karijeri. Ja nisam ni verovao da će da napravi takvu karijeru. Pričali smo o njemu pre 5 godina. Za Guduru? Da. Da. To je to i to je to. A on je dosta u programu smo ljudi. Milan je upravo. To je to. Kapa dole. Ali eto. Paul. Da, gotovo. Nažalost, 12 sekundi, 4 poena. Gotovo. Teško je Guduriću. Teško je... Pa prvo je šutirao Avramović sa 10 metara. Uopšte nije izrađeno za šutiranje. Teško je našim momcima. Ovo je svakako veliki, veliki, veliki uspeh naše reprezentacije. I imaš dve, tri sudijske krađe. Malo ko je to. Verovao da mogu naši momci ovako desetkovani da dođu do... Do finala. Mogu bi da promašili, Milic da. Milic je svakako, kako pa god bilo da bilo, nadmašili su nije bilo dvocifreno. Da nije bilo dvocifreno. Čekaj da promaši dva, pa trojka po faulu. Tako, Mico. Neće sad. Neće sad, neće. Pa, sad niko, na četiri razlike ne drhti. Ne mogu da prokomentariš. Na dva udrmala. Na dva je obrč ovak. Ali se odlučio mamu na jedan na jedan. Na mamu. Šteta, grot. Ne, ne, dobro. Tu ti ne lupaj ti. Šteta, baš. To je to. Ajmo, trojka faul. Dobro. Dobro je bilo, sve okej. Sve okej. To je to. Što bi rekao, evo, ceo naš ovdje Informer u studio, momci, hvala vam i za ovo, hvala vam za ovo. Kapa dole. Srebro i da, kapa dole. Ovo je drugo srebro. Ponosni smo na vas. 2015. u Madridu, ovo je drugo srebro. Ono, Saša Đurić na klupi i sada ovo istorijski s ovom ekipom. Sa B timom Srbije, ovo srebro je... Ovo je najveća medalja. Evo, naši momci plaču, gotovo, Nemci Srbija se raduju. Srbija je izgubila u finalu Mundo Basketa 83-77. Imamo kolegu Iliju Bulina u centru Beograda na... Obilićemo vencu pa da vidimo atmosfera je, pa postavljam slično kao i kod nas u redakciji. Da, bar će ti ide u penzu. Ilija, da li nas suješ? I ovo mu je najslabije, vidim. Sve gdje se.
Čujemo se, eto, šta da kažemo, da vidimo, da, gotovo je utakmica, definitivno Srbija je izgubila, nažalost, u finalu Mundo Basketa od reprezentacije Nemačke i tako osvojila svoje drugo srebro na svetskim prvenstvima nakon onog iz Španije 2014. godine, kada nas je vodio i Sale Đorđević. Šta da kažemo, srebro ne sija kao zlato, ipak, povrh svega toga, fantastičan rezultat za našu reprezentaciju, niko izabranicima Svetislava Pešića nije dao ni promil šance, ne da se nađe u finalu, nego čak ni u top 4 ekipe, tako da zaista ovo je izvanredan, uspeh. Naravno da smo svi više želeli zlato, ali šta da se radi, jedna ekipa mora da pobedi, ako ćemo iskreno, a tako bi trebalo. Nemci su zaslužili ovaj poraz, ovaj trijumf, da je bar poraz. Treća četvrtina je pogotovo bila onako pogotovo dobra i kvalitetna za njih, loša po nas. Mi smo se malo podigli u poslednjoj četvrtini, videli ste to svi koji ste pratili meč, ali eto, šta da kažemo, završnica pripala Nemcima, Šruder je odigrao fenomenalan meč, pratili su ga i Obst i još nekolicina drugih nemačkih igrača kojima je ovo zaista potpuno, zasluženo zlato. Ja ću sada probati da čujem, tačnije svi zajedno impresije neke od naših navijača, nije baš takva atmosfera kao pre početak i za tokom meča, ali šta da se radi, opet kažem, i drugo mesto je zaista fantastičan uspeh, pa da vidimo. Momci, jer možemo da čujemo nešto na kratko. Ništa, sve čestke momcima, stvarno. Borili su se, ali eto, nismo imali sreće, ne bi su bili bolji. Nije ni srebro toliko loše, jel da? Nikako nije, ovi momci su došli i osvojili i više, nego što iko očekivao, još su naš srce osvojili, tako da, to je to. Hvala puno. Eto, čuli smo i navijača jednog šta imao da kaže, to je isti gospodin kojeg smo intervjuisali sa početka utakmice kada je bio puno ratne opremi, ali razumemo, dakle, i njegov manjak entuzijazma. Opet kažem, dakle, Srbija je izgubila u finalu, ali treba da budemo ponosni na naše momke i možda i u ovom slučaju srebro pomalo čak i sija kao zlato. I sa generalno ovih poslednjih 2-3 minuta, kako su ispratili ljudi, da li je veće... Ako imate neka pitanja, kolege dragi. Da li je veće razočarenje među navijačima ili su svi ipak pri stavu čemu smo se nadali pred početak Mundo Basketa, dobro smo i prošli? Sigurno da smo dali sve. Pa, znate kako, sigurno da postoji razočarenje. Svako od nas, ubeđen sam u to, osjeća razočarenje, jer nije isto pobediti i izgubiti u finalu, ali kao što si rekao, ta neka šira slika treba da se posmatra jednostavno. Mnogi su nas otpisali, došli smo bez najboljeg svetskog igrača Nikole Jokića, nema još nekolicine, Vasa Micić, Nemanja Nedović, da ne nabrajamo zaista, to su sve momci koji bi podigli i pomogli bi našoj reprezentaciji da podigne nivo igre, ali ko zna da li, da smo čak i sa Jokićem bili timu, ko zna da li bi stigli do finala. Tako da ima tu mnogo pitanja i odgovora na koje baš i onako nije. Znači, mnogo pitanja na koje je dosta teško dati odgovore, ali da odgovorim na tvoje pitanje, dakle, sigurno da se osjeća blago razočarenje, ali sa druge strane, kada se posmatra šira slika, svi smo sretni zbog drugog mesta i zbog srebra, naravno. Hvala ti, Ilija. Na kraju ipak nećeš prisustvovati velikom slavlju kako smo se nadali da će biti tu u centru grada, ali dobro. Hvala, Ilija. Hvala u svakom slučaju na ovim uključenjima i izveštavanju. Šta da se radi? Više sreće na olimpijskim igrama sledeće godine. Tako je, Tomke, ali kolega Andjus mi se čini da je danas bio baksus. Definitivno on nije verovao u oči ovog meča u pobedu Srbije. Ovo je zlatna medalja. Znači, drugo srebro 2015. Ovo je najveće srebro možda u našoj istoriji. Da sam nas pričao, kažem, s Mokom Slavnićem. Dakle, jedno je kad su mi favoriti, ovo su outsideri bili. Druga stvar, nije nas išao šut i simbolično nije ušao šut na kraju ovog Guduriću. I rekli smo da će biti na jednu loptu i taj šut Gudurin nije ušao. I celu utakmicu nas nije išao šut koji nas je išao protiv Litvanije i protiv Kanade. I danas nam je zakazao. Plus sudijske. I sudijski kriterijum 3-4 krađe koje su na kraju prelomile 2-3 razlike. I svaka im čast novim. Dakle, nisu mogli Nemci da se odlepe i kao otišli su na plus 9, na kraju jedna lopta odlučivala. I ne znam, to je to. Glavni utisak mi je da nas nije išao šut, ali se ne ljutim, znači kapa dole. Kako da se ljutimo? Videli smo apsolutno svi da jedno su plakali. I sad je propaganda. Zato je bilo bolje da igramo finale s Amerikancima, gde sam ja rekao da će Amerikanci da nas tuku 30 razlike, jer je to glamuroznije finale.
Amerika, nebo, gospod, Bog, Amerika, Srbija. Ovako je poremećeno to s nemačkom finalu. Ovako se sad ovo doživlja kao poraz umjesto kao slavlje. Onda je stari to oprobani sportski trik da se više slavi bronzana medalja kad se pobedi za treće mjesto, kad se izgubi finalna utakmica. Za mene je draže poraz u finalu i srebro nego bilo kakva pobjeda za bronzu. Evo, Kanađani su dobili Amerikance, ali je to ipak bronza. Znači, ovo je nemerljiv uspeh i to, mislim, nema šta, to je to. Tako je. Milane? Od ekipe za koje je predviđeno da neće proći grupu, mi smo stigli do vice šampiona sveta. To sve govori i nema šta. Ovo je enormno veliki uspeh. Nemci mi igrali u finalu na jednu loptu. Nije ušao Gudrićev šut, mogao je da uđe. Da je ušao, sve bi bilo moguće. Da. U svakom slučaju čestitam ovim momcima. Da je ušla pobjeda. Dragi, kako ste ga vi vidjeli u ovaj meč? Pa prvo bi na prvom mjestu bi čestitao našim momcima na velikom uspehu. Srebrna medalja je velika stvar. Mi smo vice šampioni sveta. Nemačka objektivno danas je bila bolja. Dozvolili smo da se odvoji na velikih plus 12, to je jako teško stići u drugom poluvremenu. Imali smo energiju, nismo se predavali. Drugo poluvreme je bio zatvoren, po meni, najbolji igrač na šampionatu, Bogdan Bogdanović. Falili su poeni iz igre, nevjerojatan podatak da Milutinov i Gudurić eto, nisu poentirali iz igre u drugom poluvremenu, ali to su za mene zlatni momci. Znači, ja im još jednom zahvaljujem na svemu onome što su radili za našu zemlju, za ovu reprezentaciju. Interesantan je podatak da na dve utakmice koje smo izgubili na šampionatu smo postigli na obe ispod 80 poena. Igrali smo izvanrednu košarku na ovom prvenstvu. Stigli smo daleko, kažem, danas je objektivno Nemačka bila bolja u drugom poluvremenu. Imamo puno razloga da se žalimo na suđenje, ali kažem, ajde da stavimo sve suze ovoga sveta po strani i da čestitam ovih momcima da ih dočekamo onako kako oni zaslužuju. Srbija ima još jednog velikog heroja, to je Boriša Simanić. Absolutno. Dao je sve što je mogao za ovu našu sjajnu državu i to ćemo svakako svi da mu vratimo na način na koji možemo i moramo i treba sačekati ove momke. Pred nama je naredne godine olimpijada, izuzetno jaka će biti. Ne zaboravimo kakve će reprezentacije u kakvim sastavima tek doći. Trebamo se spremiti za to, idemo dalje, kažem, da dočekamo momke. Svaka čast još jednom novom uspehu. Apsolutno, hvala vam najlepše. Nekoliko igrača uplakanih posle utakmice. Koliko sam uspio da vidim, Milutinov sa majicom preko lica. Nikola Jović također. Nemoj sad i ti. Pa, znaš šta, ovo je krađa. Ovo je krađa, ljudi. Ovo je definitivno krađa. Verovali vi meni ili ne, ja nikada nisam krivila sudija ni za šta. Tako je kako sudija kaže, kako sudija svira. Ovo je krađa. Majke mi, da su samo sudije pustile da mi igramo, mi bismo ovu utakmicu pobedili. Tako ne možemo niko ubediti u suprotno. Momci su dali sve od sebe, ostavili su srce na terenu, igraju. Bogdanović igra 40 minuta, znači da li zakazao, nije. Da li treba da ulazimo sada u ta sitna crevca, to je totalno nebitno. Znači ovo srebro sija kao zlato i mi treba da smo na tom balkonu. U stvari on treba da smo na balkonu, mi treba da smo dole. Znaš kako ono ide, kad sam ja htjela da poletim za balkona. Tako da jednostavno nemam šta više da kažem. Utakmica je prava, Srbija, Njemačka, najzaslužniji su tu, najzaslužniji su igrali za tu zlatnu medalju. Pobedio onaj koji je imao više sreće, ne onaj koji je bolji. Pričamo sad, jel treba uopšte pričati sad? Jedan šut, jedan napad je na kraju odlučio da je pogodio Gudurić ono iz ćoška, da je na kraju bio koš faul. Bilo šta od toga moglo da ode u drugom pravcu. Šta već je njemu dovoljno teško i on to zna. Tako da je suludo uopšte pričati o tome. On sam sebe već krivi, ja sam ubeđena u to. Tako da, očigledno da nije trebalo tako da se desi čim se nije desilo, razumete me? Sve ono je od ozgo vidio, ono je od ozgo je namestio tako kako je. Dovoljno smo mi odigrali kao vanzemaljci da pobedimo tu Litvaniju i da dođemo do finala. Tako da je outsideri su uspeli da urade nemoguće. I oni su za nas šampioni i skidamo kapu. Možemo samo da odemo i da im se poklonimo.
Pritom je tu mnogo igrača koji mogu bar još jedan ceo ciklus u olimpijskim. Pa ne vjerujem jedan, nego svi mogu još 2, 3, 4. Još po 4 godine. Tako da, pa ja mogu samo da kažem da im se divim. I svaka im čas i skidam kapu, momci. Za mene ste zlatni. Hvala ti. Nema na čemu. Hvala ti. Atmosfera je bila fenomenalna. Onda kažem, oduševljena sam, hvala na pozivu. Da, sam znala da Vuki tako navija. Ja bi još igrala za reprezentaciju. Tako da, ovo je za mene zaista bilo jedno veliko iznenađenje. Potrudit ćemo se ponovo kad bude neka utakmica slična. Da te pozovemo i da napravimo ovakvu sličnu atmosferu kao sada. Sada idemo u dom Gudurića. Nažalost, Mića Gudurić, s kojim smo pričali danas, koji nam je poželao dobrodošlicu u njihov dom i rekao da slobodno možemo da pratimo atmosferu tokom utakmice. Sada je pod stresom zbog svega što se dešavalo i zbog ovakve utakmice. Svi smo, naravno, i potpuno ga razumemo. Tako da ćemo da naš kolega će razgovarati sa prvim komšijom porodice Gudurić. Da li se čujemo? Čujemo se, kolege. Prvo da čestitam našim reprezentativcima, da kažem, na odličnoj igri i odličnom rezultatu. Iako smo poraženi, ova srebrna medalja sasvim sigurno sija kao zlatno. Mića je pod utiscima, emocijom, još uvijek ne može da govori, pa zato razgovaramo sa komšijom prvim koji nas je na kraju, koji nas je i ugostio ovdje u svom domu. Kako ste vidjeli vi utakmicu? Jeste zadovoljni sa igrom Markom? Mislim da su u Priboju svi zadovoljni sa celokupnim nastupom kako cijele reprezentacije Srbije, tako i sa igrom Marka Gudurića. Pa mi smo presretni sa njegovom igrom, finale i finale. Jedna utakmica mogla da ode i na jednu i na drugu stranu. Mi smo ponosni. Prvo treba čestitati na izvanrednom uspjehu. Otišli smo na olimpijski igre, što je bilo premarni cilj. Danas su svi bili naši košarkaši, vidite, pod nekom tremom. Niko nije odigrao kako smo očekivali, a ipak smo bili na tu jednu, dvije lopte. Njima svaka čast. Njemačka je 8 utakmica igrala, 8 dobila, treba im i čestitati. A naše momke treba dočekati ponosno na balkonu i poželjeti im sreću na olimpijadi. A mi smo sa Markom ponosni bili i do sad, a sada još više, jer ovo je prva medalja koja je došla u Priboj sa tako visokog takmičenja kao svjetsko prvenstvo. Srebro Priboju sija kao zlato. Da kažem da mi smo ovdje u domu Gudurića emotivno posmatrali svi utakmicu, ali tako je bilo i u celom Priboju. Gotovo u svakom lokalu je bilo organizovano gledanje košarkaške utakmice i moram reći da je ceo grad ponosan kako na reprezentaciju, tako i na igre Marka Gudurića. Sada ćemo brzo da odijemo i do Beogradske arene. Tamo je bilo organizovano gledanje utakmice na platovu pored naše najveće dvorane. Pa da vidimo kakav je sada ambijent i da li je možda neko od navijača raspoložen za komentar. Da, videli smo ishod ovog meča u finalnoj utakmici. Ovi momci su za nas pobednici, ma kakav rezultat bio, a o tome koliko smo mi, Bogom da, narod za sport, pričat ćemo sa dva momka koja su najzdušnije navijala danas. Kako komentarišete ishod ove utakmice današnje? Šta da kažem, nije kao što smo se svi nadali. Bila je stvarno dobra borba, odlična košarka kao što smo i očekivali. Na kraju ipak dali su sve od sebe i stvarno donijeli su nam mnogo zadovoljstva gledajući ih i šta da kažemo. Je li nam učinjena neka nepravda ili više njih? Pa sad, i jeste, a verovatno ih je bilo na drugoj strani, što kažu uvek. Sudije su takve kakve su, o tome nikad se ni ne isplati puno pričati. Tako da tome ne treba pridati puno pažnje. Svako od njih je odigrao na maksimumu svojih mogućnosti i stvarno je, verujem da će im biti zaista drago dokle su stigli. Koliko je ovo srebro važno za nas kao naciju? Mislim da je jako važno jer posle nekoliko godina ja pratim svako svetsko, svako takmičenje, posle nekoliko godina vidim da je
da je donelo tu energiju i ljudima da gledaju, da prate i što kažu da tereni budu puni nakon ovoga i da se vrati ta žar oko navijanja, oko gledanja reprezentacije. Da li smo mi kao nacija navikli da samo pobeđujemo ili zlato ili ništa? Pa uvek se potrudimo što više možemo, uvek je cilj da se potrudimo. Mislim da smo se trudili maksimalno do kraja, bilo je neki par grešaka, ali bože moj, idemo dalje. Šta je moglo da bude bolje? Pa malo više akcija na dole da bude, mogu smo šutirali trojke, mogu to malo možda biti bolje, ali opet potrudili se ljudi maksimalno, tako da. Hvala što ste govorili za Informer televiziju. Čuli ste komentare, ovdje i dalje ljudi skandiraju, aplaudiraju i toliko za ovo uključenje od nas. Studio. Idemo na kolegu Ranko. Hvala, a sada kolega Ranko. Slušaš priču o Popovu polju, ti pomisliš da je to Pariz, Murazov. Ili drugo poluvreme, emotivno smo jedan i drugi gledali, komentarisali. Kako si video? Postoje veliki žal, ali i teško je komentarisati posle same utakmice kad se izgubi finale i kad nema popravnog, ali ovi momci pre svega treba da budu ponosni jedan na drugog, a i svi mi na njih, da ih dočekamo i da im poželimo sreću na olimpijadi. Ali svakako teško je pronaći riječi posle ovakvog poraza jer se je videlo toliko jedinstvo i suze njihove na kraju utakmice govore više nego što bilo ko od nas možda kaže. Da, šta misliš da je bio neki ključ takvog ishoda? Malo smo i ti i ja pričali. Činjenica da napad je potpuno stao u drugom poluvremenu. Neki otvoreni šutevi koji nisu ulazili, opet odbrana nije bila toliko čvrsta. Jesmo donekle zatvorili Nemce, pogotovo u posljednjoj četvrtini. Delovalo je kao da su se žargonski rečeno nudili, nismo uspeli da iskoristimo. Jeste. Mislim, ono što smo ti ja na početku utakmice rekli da će nam trebati još jedan stepenik više od Kanade, to se ispostavilo da nam je trebalo, a mislim da je ključ bio, mi smo imali praznu treću četvrtinu koju su oni mnogo više iskoristili nego što smo mi iskoristili praznih 7 minuta u četvrtoj četvrtini njihovi, neki malo ishitreni šutevi i mislim da je to presudilo. Možda malo više smo trebali s polja da spustimo loptu, ali to je već sad nešto što je iza nas i treba se okrenuti dalje i dočekati ih pre svega i oni treba da se raduju zajedno sa svima nama na fenomenalnom uspehu. Da, koliko god je svima nama teško, a nema sumnje da nam je teško, njima je najteže, a opet oni su izneli čitav teret svega ovoga, doneli nam toliko radosti. Na kraju krajeva osnovni cilj, ne zaboravimo svi, bio je da se izbori plasman na olimpijske igre, to je učinjeno. Tako je. Tako da to je ono što sledi. Ajde, zanima me tvoje neko viđenje iz ugla igrača. Da. Kako je sada njima na terenu? Vidimo mi ono što vidimo mi sa strane, ali kako se oni osjećaju? Kako sada dalje, recimo, iz ugla jednog reprezentativca, motivisati se za dalje, za olimpijske igre i prebroditi ovo? Gledajte, one suze koje su oni nama pokazali su verovatno samo 5% od onoga kako se oni osjećaju. I sigurno da će im trebati 2-3 sedmice da se oporave, a čekaju ih sezone. I njima treba skinuti kapu na svemu što rade i svi ovi momci koji su ovde zaslužuju puni respekt. A sad motivisati se za dalje, proće par meseci, zaboravit će se sve ovo i mislim da ćemo biti apsolutno spremni za olimpijske igre, nadam se i u najjačem sastavu koji je izuzetno potreban za takav turnir. Da, tako je. Pa dobro, vidjet ćemo. Ostaje tu i dilema sada, recimo, da si na mestu Pešića šta raditi. Da li ispoštovati momke koji su izborili olimpijski turnir ili odreći se nekog zarad nekih koji nisu bili tu. Opet ne zaboravimo da je Jokić značajno pomogao da se uopšte plasiramo na svetsko prvenstvo. Ima tu više slojeva u toj priči. To je ono najteže pitanje. Stvarno je teško. Mislim da na kraju treba da igra svako ko hoće da igra. I apsolutno, ako Jokić bude u stanju da igra, treba da igra sljedeće godine. Šta su razlozi, nećemo ulaziti u to. Mislim da treba okupiti najjači sastav, a stvarno ovi momci koji su sada bili su najjači sastav u ovom momentu i svaka im čast. Da. Nikola, hvala ti mnogo. Eto, rekli smo šta god da se desi, pamtit ćemo ovaj dan i ovu utakmicu. Tako je. Treba će i nama malo vremena da se oporavimo, ali eto, hvala tebi na pozivu i hvala vama na pozivu. Bilo mi je zadovoljstvo da budem u gost televizije Informer i nadam se ponovo druženju u neko skorije vreme i da podržimo ostatak dana naše sportiste koji imaju šansu da nam donesu veliku radost. Tako je, ne zaboravimo i odbojkaše, polufinale, ne zaboravimo i predstojeće finale US Opena, Novaka, futbaleri nastupaju u kvalifikacijama. Eto, od nas to bi bilo to, Nikola, još jedno mnogo ti hvala, hvala i družimo hvala se i u budućnosti. I družimo se u budućnosti. Pozdrav. Hvala. Sve najbolje. Prijatno. Hvala najlepše. Hvala. Šefe, jeste li razočarani? Ma nisam. Malo sam, daš kako, to se zove, ne znam kako bi to nazvalo, to agregatno stanje, izduvan balon. Izduvan balon. Očekivali smo svi, videli smo već zlato 100%. Hvala, brate. Prijetno. Živio. Očekivali smo svi zlato,
bili smo sigurni da pobeđujemo. Da. Možda je malo to i dodatno nezgodno što nisu Amerikanci, nego su Nemci, pa smo sad kao izgubili od Nemaca, pa smo kao tužni. Ali samo molim vas da shvatimo da smo na početku prvenstva bili otpisani. Da. Rekli smo jutros na kolegijumu da je kvota na Srbiju, da će biti svjetski šampion bila 90. Proveravao sam u međuvremenu kvota da ulazimo u finale 82. Dakle, onaj ko se pre mundijala, pre, izvinjavam se, mundo basketa, opkladio da će Srbija ući u finale, na 100 uloženih evra zaradio 8200. Imam neki još uredniče, ste vi to uradili. Ma nisam uradio. Ja sam predviđao polufinale, niste mi verovali za ovim stolom, sećaš se. Za ovim stolom, ne znam ko je bio od vas sa sportske uradnika, rekao sam, opkladite se svi, ulazimo sigurno u polufinale. Verovao sam polufinale. Nisam, iskreno, nisam verovao u finale. Ali sam i tako što sam verovao u polufinale bio jedan od 200. Svi su. Čak stručnjaci, čak na javnom medijskom servisu su govorili ogroman je uspeh ako prođemo grupe. Tako je. Evo, prošli smo grupe. Prošli smo osminu, četvrtinu, polufinale. Ušli smo u finale. Izgubili smo od Nemaca na jednu, dve lopte. Izgubili smo od Nemaca i od sudija, da se ne lažemo. Da. Ajte, čekajte, aj polako. Ja nisam nikakav sudijski stručnjak ili košarkaški stručnjak. Da onaj, kako zove onaj crni, Schröder, da skoči i da udari Avramovića nogom. Pa majstore, to je namerna lična greška i to su tri sloboda bacanja plus lopta za našu reprezentaciju. To je tamanova razlika. Tako je. Dakle, nemojte, a da ne govorimo o drugim sudijskim greškama. I stvarno su nas oštetili sudije. Ja nisam za to da se kuka na sudije, ali bili smo odlični, sjajni, fenomenalni. Plasirali smo se na olimpijske igre, ali tako? Tako je. Druga smo najbolja selekcija na svetu, iako smo igrali sa našom trećom ili drugom, izvinjam se, momcima, ali sa drugom ili... Ma nama su otkazalo, koliko nam je otkazalo? 5-6? Šestorica standardnih najboljih igrača su otkazali. Neko povređen, neko nije teo, neko umora, neko ovo, ono. Uglavnom, mi igramo realno, bez želje da uvredimo. Ovi su sjajni momci. Tako je. Aleksa Avramović, pa mislim da treba sliku svi da mu držimo u kući pored ikone. Bogdan Bogdanović, pa pravo su Amerikanci, the God. Da. Bog, zaista. Znači, da ih ne nabrajam dalje, sve bolji od boljega, sve Milutinov, genijalni igrači, svaka im čast. I sad mi ne treba budemo tužni, nego budemo srećni. Gudurić, Dobrić, nikoga da ne zaboravimo, mladi Jović, drugi Jović. Pa da, bre, Jović jedan, Jović drugi, Nikola Jović, Petrušev. Tako je, Vanja Marinković. Izvinjavam se Petruševu što sam ga izbacivao iz kuće kad igrao Sony PlayStation, ali bio je tad mali s mojim sinom. Nisam ni znao šta će da postane od njega. Ali hoću da kažem, dakle, ovo je ogroman uspeh. Ej, srebro na svjetskom prvenstvu. U situaciji kad nemamo 6 najboljih igrača. Fenomenalno. Ajte, nemojte da tugujemo, nego da se radujemo. Tako je. Postoje srebra, pričao sam jutro za odbojkašice, postoje srebra koja su dobijena, odnosno izgubljena, dobijena kad izgubiš, i postoje srebra koja su osvojena. Ovo je srebro koje je osvojeno. Taman kao što je srebro odbojkašica prošle nedelje, osvojeno. Mi smo osvojili srebro. Osvojili. Jeste. I evo sad, večeras će Novak da pobedi na US Openu. Verujemo, ubeđeni smo. Tu su nam odbojkaši, tu su nam fudbaleri. Da, odbojkaši, fudbaleri. Ma mi smo, bre, sportski šampioni sveta. Nas ima manje od 7 miliona. Mi smo danas postali drugi na svetu u košarci, a realno smo i prvi, da se ne lažemo. Da se ne lažemo. Mislim, ovo je sad sticaj okolnosti. Najbolji smo na svetu. Novak će da osvoji 24. večeras. Četvrtu, da, i sa 23 je već rekorder. Ali a da, za 24. Halo, rođaci, što reče Bogdan Obradović, sad kad se uključivao kod nas u specijalni program, neki su već od Alcaraza napravili, evo ga, gde vam je Alcaraz? Ha, Mulovu, čao, nema više. Sad, znači, naš Nole i dalje piše istoriju. I ne samo to. Nadamo se da će i ti nesrećni futboleri da uđu na to evropsko prvenstvo. Dodemo nekad i mi na evropsko prvenstvo. To ste više od dve decenije, tako je. Da. I dakle, sve u svemu super je, odlično je, dajte, odlično je da čestitamo svi košarkašima. Absolutno. I možda da ne odustanemo od onog balkona. Ja bih balkon napravio za srebro. Ja mislim da ćemo svakako imati zaista taj mislim balkon. To. Zaista treba balkon za srebro, balkon za Novaka, balkon za odbojkašice. Treba budemo ponosni. Šta bi dali Hrvati da imaju ovakav uspeh? Šta bi dali, ne znam, bilo ko iz regiona? Zamislite Bugari da imaju ovo. Ili Rumuni koji su mnogo, mnogo brojniji od nas. Pa niko nije ni blizu. Mađari. Bilo ko od nas iz okruženja. Da se ne poredim s ovim manjim narodima. Neverovatno. I mi sad kao nismo zadovoljni i plačemo. Ok, u redu je, nismo zadovoljni, želili smo zlato. Ali srebro sija kao zlato. Gde je Stanke, ne znam gde. Dođi Stanke da nam kažeš, Stanke, glavni urednik štampanog izdanja, jel imaš mikrofon?
da nam kaže Stanke šta će sutra da stavi na naslovu stranu štampanog izdanja. Da li ima dva, tri su naslova srebro sija kao zlato, mi smo šampioni, šta još? Neću da kažeš da će staviti naslov stranu i novine da se prodaju. A smo pobedili, je tako? Tako je. Pobedili smo. Apsolutno smo napravili neočekivan izvanredan uspeh. I sportski stručnjak, stvarno je ovo neverovatan uspeh. Dobro, ne bih. Druga stvar, ja se izvinjavam, ne bih da me niko optuži da sam daleko bilo rasista, znate me svi, znaju me i gledaoci, ja mnogo volim sve ljude i daleko sam od bilo kakvog, daleko bilo rasista ili ne znam šta, ali vidi, mi smo igrali sa nama. U Srbiji su igrali ljudi iz Srbije. Tako je. Jel' tako? Jest. Ako njih su igrali ljudi iz nekih, sa nekih drugih meridijana, bez želje da ikoga uvredim. Naturalizovani, dakle, da. To su neki šruderi, neki bongovi, neki ovi oni ljudi, vi niste Nemci, uz dužno poštovanje. Kako Denis Šruder nije Nemac? Pa isto kao što ja nisam Čeh, a rođen sam u Češkoj. Znači to su, mislim, znaš, e tako. Šalim se, dobro, dečko je naturalizovan, ali nema to veze. Mislim, nek igra kako s kim, ko će da igra. Mi smo prebacili maksimum, prebacili smo apsolutno plan. Pa naravno. Srebro je ogroman uspeh i bit će prilike da osvojimo zlato. Osvojećemo zlato ponovo kad tada je o sljedeće svjetsko prvenstvo u Kataru, čini mi se. Mislim da ćemo već tamo moći da... U Kataru? Da. Sljedeće svjetsko prvenstvo. Yes. Znači sad fudbal, sad košarka. Bravo. Da. To mi miriše na zlato. Tako je. A siguran sam da će Novak Đoković večeras da nas raspoloži. Pustite tu pesmu. Ko je pustio tu pesmu? Evo, sad će, da. Ajde, ajde. Najjače je pustiti. Režija. Naša fenomenalna režija. Urednica danas od 10 časova. Živi program. Preko 50 sagovornika. Ovde kod nas u studiju. Šampioni svetski. Znači, bre, ljudi, pobedili smo. Alo. Tako je. Pobedili smo. Stanke, pobedili smo. Apsolutno, ja. Ljudi na portalu, pobedili smo. Šampioni smo, najjači smo, najbolji smo. Ne da plačemo, da slavimo. Ej, srebro. Tako je. Srebro sa drugim timom, uz dužno poštovanje prema svima. Kari je heroj. Ovi momci koji dođu su super heroji. Yes. Svima im treba dati ono ordene, ne znam ko to odlučuje, Vučić ili vlada. Neko treba da im da ordene za ovo što su radili. Pritom smo pokradeni. Ja nisam. A, i da ne zaboravimo našem Gorišu nikako. Pa ne moramo da tražimo izgovor. Ja jesmo li pokradeni? Pa realno za jesmo. Pet poena smo reći pokradeni. Ja da jesmo. Ne, ja, pet poena smo pokradeni. Pogotovo taj faul koji je sviran Avramoviću je onako eksplicitni primjer. Najdrastičniji od svih, ali je bilo u finišu isto još nekih odluka. Zaista onaj neki faul koji je sviran u napadu Petruševu i odmah zatim faul pod našim košem za Nemce koji nisu osvojili loptu, nego je trebalo da bude naš napad. To su isto detalji koji mogu da prelome ovakve utakmice. To se zove Tomke para vrti de Burgija neće. Pa, Nemačka para veća od srpske pare, znaš... A Fibina para veća od KSS pare, je li tako? Sve to kad sabereš, interesi treba Nemci, veće tržište, sponzori, Adidas, otkud znam šta sve ne. Logično je da navijaju za Nemce, a ne za Srbe. U svakom slučaju, čestitamo našim momcima i završili pobedili bi... Pobedili da. Su. Moramo završiti. Moramo završimo uz našu himnu, Tomke. Samo da kažem, verovatno će biti zanimljivo gledalci.